ali ja najviše volim bonuse da delim ljudima. Volim da dižem plate. Volim da napravim pare na nekom drugom mestu zajedno sa tim mojim timom, da uštedimo na nekim troškovima koje ne mora da platimo, stisnemo dobavljače, da nađemo neke načine kako da potrošimo manje vode, manje struje, a da onda neke dodatne te pare budu, naravno, nešto bude za vlasnike i one budu zadovoljni. Onda kažeš, e, napravili smo nešto pluse, a možda to malo se podeli da se budemo srećni. Za koliko je prodato tada? To je prodato za neke, otprilike 2 milijarde. I sa koronom smo se šalili. Kako ste to smišljali? Ležim u bolnici, brata, ležim u Mišoviću. Žena mi spakuje neku super klopu koju ja volim, ja to jedem, ista mi je ko bolnička, nemam nikakvu razliku. I zovem Srećka, rekao, brate, imam ideju za kampanju, šta, samo da nam ostane čulo ukusa, to jaja. I Srećko tu dođe na ideju, to s vakcinama. Kaže on, hvala braćo, vi nama vakcine, mi vama pivo. I ja kažem, pa to je fenomenalno, pa ti si car. Idemo s tim. Kotko ti u Nektaru, kao šta, kakav Nektar. Ja kažem, Nektar, za 5 godina bit će broj 1 pivo u Srbiji. Biće veći od Jelena, od Lava, od Zaječarskog, koji bilo čega. Kao, da ga, ti si ludak, ti nisi normalan. Kao, pa kako može, kao, pa to pivo niko nije čuo. E, to je meni drive. To mene pali. Koristim ovu priliku da spozove na prvu biznis priča konferenciju, najveća biznis konferencija u regionu koja će biti 5. i 6. aprila u Novom Sadu. Broj karata je ograničen, a informacije možete naći na linku u opisu ovog podcasta. Ako tražiš jednostavan i pristupačan način za međunarodna plaćanja, Payoneer ima rešenje. Payoneer je vodeća globalna platforma za međunarodna plaćanja koja sarađuje sa freelancerima, malim, srednjim preduzećima, kompanijama i tržištima, u cilju rešavanja njihovih najvećih izazova navezanih za proces plaćanja. U samo nekoliko klikova preko Payoneera možeš otvoriti poslovni račun u inostranstvu. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Evropi ili Aziji, klijenti ti veoma brzo i jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i tu valuti koja njima najviše odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju, uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti. Link za registraciju se nalazi u opisu podcasta, bilo da gledate ili slušate. Neko skaliranje, postali, dalje neki ono level up. Ako ćemo da krenemo. Prije za dole. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Danas u gostima imamo rok direktora i kralja piva. Direktor Banjalučke pivare Ilija Šetka. Ilija, dobrodošao u Biznis priče. Hvala puno, Vlado, bolje te naša. Jel, kralj piva i rok direktor. Pa da, može tako nekako, rok direktor definitivno, pa valjda i to kralj piva može da prođe. I kao Instagram naziv i kao naslov epizode. Pa da, ja rekao sam ti to kad smo malo ono pričali, vrlo često tako imam priliku da sednem s ljudima da pričam, pa se pokrene ta priča piva i onda kad ja pokušam da objasnim neke stvari gde ima dosta nekih predrasuda od toga da je voda najbitnija za pivo, pa do toga šta je kraft i tako dalje, onda oni kažu, ma nemaš ti pojma. I onda meni neko to bilo povod da odreagujem sa tim Beer King, tako da ono, Beer King mi piše i na autu i na Instagramu i svuda, ono, ja sam samo proklamovani kralj piva, a jedno smo napravili tamo u pivari od Gajbi, smo napravili kao tron, kao veliki, onako, baš smo poređali puno gajbi i onda sam se ja tu slikao u toj nekoj pozi i to onako imalo najviše lajkova ikad na mom profilu. I šta kaže, valjda sam u tim svim i transakcijama i pivarama i naučio nešto u pijavu. Ili pa ni da, to pa, nije dovoljno već? Ja volim malo i da se šalim sa sobom više nego s drugim ljudima, ali jeste da, 10 godina sam radio u Apatinskoj pivari i Nikšićkoj, od 2003. do 2013. Od tih 10 godina, 5 godina sam bio generalni direktor, CEO, regionalni predsednik, različite su to bili nazivi, pošto su se menjali vlasnici, ali to je onako jedan divan period, 10 godina u najvećoj pivari u regionu i u tih nekih prvih 6-7 godina i najvećoj pivari na svetu, jer je Apatinska pivara u tom nekom prvom periodu bila deo prvo Interbrua, onda Inbeva, to je ista kompanija, ali je menjala malo svoju strukturu. Tako da, ono, radeći za najveću pivarsku grupu na svetu,
svakako sam pomalo nešto naučio od tih 10 godina i otud ta priča o ovoj kralja piva. A otkud imam pre piva si bio i u hemiji, prvo ajde šta si završio generalno od formalnog obrazovanja, pa da vidimo to prvo radno iskustvo je... Pa ja nisam bio na Harvardu, nisam bio ni na Sorboni, ja sam na Štajgi diplomirao ekonomski fakultet u Beogradu. Volim stvari da radim brzo i onako da se trkam uvek, tako da sam 22 godine diplomirao. I onda sam imao malo i sreće, verovatno, mada sam i stremio ka tome da radim za neku veću stranu kompaniju. Sećam se da sam u tih nekih možda godinu dana između završetka fakulteta i početka rada u Unileveru počinjao da radim u par nekih firmi, negde što su bili neki, jeli, oni konkursi, pa sam se prijavljivao, negde me je tata malo pokušavao da me ubaci u neke ekonomske institute i tako to. I tako sad kad radim o tome, dosta je bilo smešno, zato što sam obično jedan dan bio, pa sam prestao da radim. Recimo, bio sam u ekonomskom institutu sam bio jedan dan, pa sam se zahvalio i rekao, tati, aj ti, iskuliraj, imam ja neku svoju priču. A počeo sam da radim za jednog distributera pića u to vreme velikog i onako bi bio intervju, pa mi se sećam sa ono nešto, pa kao koliko jezika pričaš, pa ne znam, minimum 3, kao neka 4, neki ludi zahtevi nešto i kao prime oni mene, ja odem i skontam da svi puše. To je drugo vreme bilo, to je nekad 96. recimo, 7. I on, mislim, ono ceo dan provao na poslu, ugušio se, ono, ima 30 ljudi unutra, svi puše svakodne, ne vade ljudi cigaru iz usta, i ja isto dođem i sledeći dan i kažem, znate šta, meni je ovde mnogo zagušljivo, ne bi ovde da radim. Duže treba intervju nego radno. Da, pa ne, poumreću posle 3 mesta, mislim, ono, manite me toga. Unilever je napravio neki veliki konkurs za trenije. Primali su troje ljudi, bilo je više hiljada prijavljenih. Nije tu bilo nikakih veza, mislim, tu ne možeš da imaš vezu, i primili su mene i dve devojke, i to je onako, eto, mislim, ima tu uvek malo i sreće, znaš, da baš tebe primem, i sve su to bili sigurno ti kandidati, isto ljudi sa fakultetima, i verovatno i s boljim ocenama nego što sam ja imao, ali nešto se tim ljudima tamo verovatno svidelo na intervju, neka možda energija, nešto, nemam pojma, mislim, znaš, to se prosto desi, a onda ti odredi neke druge stvari posle u životu, tako da ja inače mislim da je sreća mnogo bitan faktor u životu za mnogo toga, pa čak i za biznis. I onda sam tamo proveo 3 godine i mislim da je mnogo dobra stvar kad se završi fakultet da se krene raditi negde u nekoj dobroj firmi gde može nešto se nauči i gde može nešto se vidi. To bi preporučio svim mladim ljudima, da je mnogo bitnije nego ta neka prva plata. Znaš, mnogo puta ljudi dođu na intervju za te neke početne pozicije, pa te kao negde pitaju, druga stvar koju te pitaju, a kolika će biti plata na toj poziciji. Ono, nebitno je kolika će biti. Mi prvih, ne znam, 20 dana nismo znali kolika nam je plata, dok je nismo primili, otprilike, nije niko ni pitao. Bilo je nešto smešno. Znači, bukvalno, ono, svi smo očekivali, kao, znaš, neki Unilever, zgrada u Čikaljubinoj, staklena, sve bogato, sve vrh, ono, sve top, ne znam, laptop neki najskuplji, ovo, ono, plata smešna, ali zar je to bitno, ono, na što... Šta si naučio? Pa mnogo toga se tu nauči, znaš, nauči se neki način komunikacije, nauče se mnogo nekih operativnih stvari. Mi smo tad bili samo predstavništvo, to nije bila proizvodnja. Posle Unilever kupio neke firme i po regionu i po Srbiji, pa je digao biznis, ali u tom trenutku to bilo samo predstavništvo, radilo je nas 6-7, u nekom trenutku možda 10-ak, ali je sve jedno, znaš, išli smo, ono, imali smo kontakt sa grupom koja je tad bila u Bukureštu, išlo se tamo, znaš, obiđeš fabrike, vidiš kako funkcioniš u stvari, naučete mnogo toga vezano za prodaju, za logistiku, za ono, treninzi neki, znaš, prosto ulaže se u ljude, računa se na ljude, te korporacije imaju neke svoje mnogo pozitivne stvari, pogotovo u početku karijere.
naš prvih nekih 5-10 godina raditi u nekoj takvoj firmi, ti stekneš znanja, stekneš neke navike, stekneš neke iskustva koja te prosto, ono, ako si u fazonu da te zanima da budeš neki lider, neki menadžer, neki biznis da vodiš, to je jedno veliko znanje. Koje ne možeš da nađeš u nekoj maloj privatnoj kompaniji, bez obzira što ti je možda početna plata duplo veća. Tako da, ono, ja kažem uvek mladim ljudima, dođite tamo gde možete da naučite, prvih 5 godina radite besplatno, ali ćete se osposobiti da onda zarađujete 20 puta više nego da ste radili za neku kompaniju gde ima, mislim, kompaniju za neku firmicu gde ima 5 zaposlenih ili 10. Da učiš iz velikih sistema i na tuđim parama, logično. Pa mislim, uvek učiš na tuđim parama ako nisi vlasnik. Znaš, ako si ti svejedno, da li si menadžer u ogromnoj kompaniji ili te doveo neki privatnik srpski da mu nešto vodiš, opet su to tuđe pare. Samo su pare, da li su privatne ili su korporacijske ili su fondovske ili znaš, to na kraju krajeva nije ni toliko bitno. Menadžeri treba budu menadžeri i oni treba da rade sa tuđim parama, ali treba da prave dodatnu vrednost i od toga da dobijaju jeli svoje plate i bonuse i znaš, to je jedna priča. Druga priča je kad si vlasnik, kad si preduzetnik, kad si ono, to je druga vrsta potpuno postavke. I dobro je da menadžeri budu menadžeri i da vlasnici budu vlasnici. Da odvojena struktura bude. Pa to je uvek tako u ozbiljnim velikim korporacijama. Mislim, ima dobrih primera gde su vlasnici menadžeri, na primjer, jedan odličan primjer je Lactalis. Imao sam kontakt sa tom pričom, jer mi je supruga tamo radila. To je najveća francuska kompanija za mleko, sireve i tako dalje. To je Dukat u našem. To je privatna firma. To je ogromna firma, milijarde i milijarde vrednosti, ali je to firma vlasnik jednog čoveka. Vlasnik jedan čovek, Francuz. To je porodična firma bila, taj lik je odnasledio to tate, dede i tako dalje i izdigo je tu firmu iz Francuske i Evrope, u ceo svet je napravio stvarno ozbiljnu kompaniju i on je dalje CEO, znači on je glavni, on je taj koji donosi odluke, tako da naravno ima primera, uvek ima izuzetaka, ali po meni, ono, vlasnici treba da budu uključeni u smislu da prate šta se dešava, naravno, ali mislim da je dobro kad postoji odvojena struktura i uglavnom po tim velikim kompanijama vlasnici donose neke velike odluke, strateške odluke, velike investicije, da li će da ulože 10 milijardi ili 100 miliona u Kinu ili u Rusiju ili u Evropu, ali znaš, nije ideja da vlasnik ide i ono proverava da li ima pivo u frižideru. Na kojoj si poziciji bio na kraju u Unileveru, pre nego što si prešao dalje? Bio sam u prodaji, recimo neki trade marketing, mislim da sam bio menadžer. I onda sam prešao u Reckitt Benckiser, pošto je direktor prodaje koji je bio u Unileveru je prešao. I onda me je zvao kao nekoga s kim je dobro sarađivao i ponudio me poziciju key account menadžera kao nacionalnog. I ja sam prihvatio da odem tamo. Naravno, ti prelasci, ono, to je uvek neki opportunity da opet uđeš u nešto drugo, da dodatno nešto naučiš, ali uglavnom tu dođe i do nekog pomeranja plate i nekih paketa, jer uvek kad te neka druga firma hantuje iz neke firme gde ti već radiš i imaš neki dobar status, mora nešto da se doda. Tako da, tu sam prešao u Benckiser i tu mi je isto bilo super, opet je to bila neka kućna hemija, ali dobri brendovi, isto bez proizvodnje. To je bio, ne znam, u tom trenutku Calgonit, Veniš, ono, Cilit, Domestos i te stvari, ali sve je to i dalje bilo zagrevanje, znaš, to ti je ono kao utakmica na Poljančetu i ulici pre nego što dođeš na neki veliki stadion, a za mene je veliki stadion bio dolazak u pivarstvo, neke 2003. godine, mislim da je bila, kada je Nikšića pivara napravila konkurs za direktora prodaje za Srbiju, i neka headhunting agencija me je zvala. Mislim da mi je to čak i prvi put bilo da sam imao kontakt sa nekim headhunterima. Kako to izgleda? Zovu te sastanak? Pa zovu te kao, jel možda pričaš? Kao jesi sam? Kao izađeš posla? Da, jesi sam, jel nisi negde s kolegama neki? Kao, okej, sam sam, kao šta treba? Pa kao, znaš, mi smo headhunting agencija, mi bi hteli s tom da popričam, imamo jednu poziciju vrlo zanimljivu, ne smijem da ti kažem o koju, ali dođi da popričamo. Tako da tamo sam otišao i upoznao, tad je vodio tu priču Saša Tomić, on je onako jedna legenda, jedan veliki car koji je iz Coca-Cola prešao u Nikšiću pivaru i opet
ono, opet tu bilo ne znam koliko kandidata, nemam pojma, i meni su ponudili da ja to dođem da vodim. I meni je to bilo zanimljivo, mislim, uopšte pivo kao pivo, ja sam inače i tad voleo da pijem pivo, ali sam među vremenom postao onako ozbiljan pivopija. I kao kategorija mi je bilo zanimljivo i opet neka promjena, ono, znaš, 3-4 godine negde biti, 3-4, 5, to je onako skroz okej. Nije, ne valja biti manje od 3 godine, ali opet za 3-4 godine završiš neki ono ciklus i okej da se pređe na neki drugi projekat. Tako da sam pristao i došao u tu priču. Tad je to već bila ozbiljnija priča, jer tu postoji neka pivara, jeli u Nikšiću, pa se razvija neko tržište u Srbiji i slično, mnogo ima jakih konkurenata, ali glavna fora je bila što je već kupljena vila Apatinska pivara od strane Interbrua, koji je bio vlasnik Nikšićke pivare. Tako da moj dolazak u Nikšićku pivaru je u stvari dolazak u Interbru, koji je tada već najveća pivarska grupa na celom svetu, i koja je već kupila Apatinsku pivaru, koja je opet te 2003. godine već birala lider na tržištu Srbije. Tako da sam ja negde znao kad sam došao tu da je to jedan potencijal koji nije samo Nikšićka pivara, ovo je već i Apatinska pivara, to jest Jelen, i vrlo brzo nakon nekih godinu dana je krenula ta integracija Apatinske pivare u Interbru i tu onda počinje pravi biznis. Opet sreća da upoznam i radim, imam prilike da sarađujem sa nekim ljudima, ono, direktno, svakodnevno, koji su ozbiljni carevi. Pokojni gospodin Rade Svilar je jedan od takvih ljudi. Nažalost, prošle godine je preminuo, ali Rade Svilar je bio zaista jedna prava legenda biznisa srpskog. I kad bi se mi u Srbiji malo više, ono, znaš, propagirali, ono, ljude koji nešto rade u biznisu, ko što propagiramo pevaljke i neke druge stvari, sigurno bi ime Rade Svilar bilo na nekom, ono, na nekih prvih par mesta. On je napravio jednu fantastičnu privatizaciju te Apatinske pivare, jednu fair privatizaciju, gde nije bio u fazonu, ono, daj da maznem sebi, ono, koliko mogu, nego je to urađeno na jedan potpuno profesionalan i super način. Mnogi zaposleni su, to je tada je bila priča, ono, pa da, ono, mislim, svi su iz Apatina kupovali stanove i po Beogradu i Novom Sadu, svi dobili ozbiljne pare od te privatizacije. To je zanimljena priča baš za tu Apatinsku pivaru, kada su svi dobili otpremnine koje su dobre, mogli su da kupuju stane. Ne otpremnine, bonusi, kako se zove, dividendi. Znaš kako, to su ti pare od prodaje firme. Znači, na primjer, sad neki tamo vozač je dobio 0,1% da je njegovo, ali to 0,1% od, ne znam, tamo 300 miliona, znači, izađe ono 300.000 za njega i onda je on čovjek, ono, mogu da kupi stan. Da, ali s tim bonusima za godinu dana su većina njih potrošili te bonuse i opet se vraćamo na isto, na financijske pismenosti. Pa kupili su neke, pa dobro, znaš kako, mnogo lepo kad si ti neki vozač ili magacioner, pa imaš dva stana ili tri stana. Ne propadne to, Bogu hvala, nekretnine i jesu najpametnije. Najpametnija stvar, ako nemaš sad neke biznise u koje ćeš da uložiš, je da kupiš neki stan. Znaš, bolje je to nego da te prevari neko. Mnogo ima gorih slučajeva nego to što su Apatinci radi. Kvota 2. Pa kvota 2 i, ne znam, kriptovalute ili ono kao, znaš, ajde, daj ti... Znaš, to mnogo ima sportista koji su tako nadaljali. Evo sad Usain Bolt je. Pa, ima i naših. Da, mislim, ali ovo je baš vest od juče. Da, pa jeste, znaš, ono, kao dođu neki ti veliki biznismeni, pa im kažu investitor, je, brate, vidi, ti sad ovo daš meni, ja ti to napravim tri put za tri godine i tako dalje. Mislim, kupiš stan u Novom Sadu, Beogradu, ne možeš da pogrešiš uopšte. Ej, da se vratim, da, na Svilara, on je onako stvarno bio ozbiljan car, on je pravi Beer King. Ja se malo i šalim, jer on je pravi Beer King i on je postavio tu pivaru, on je napravio tu pivaru, digao tu pivaru i ne samo pivaru, to je kod njega mnogo jako što on nije bio samo strašno dobar pivar u smislu da napravi kvalitetno pivo i tako dalje, mislim, organizaciju cele pivare, nije to mala stvar, nego on znao šta je marketing, on je razumeo marketing, za razliku od ovih korporacija koje danas snimaju jednu te istu reklamu, pa tako zadnjih 10 godina, Rade Svilar imao fantastične reklame i tad u to vreme, početkom ovog veka, Jelen je bio sinonim za dobru reklamu, za dobru foru. Od Siniše Mihajlovića, koji je radio, ono, Pils stvarno najbolje, pa je bio i Zdravko Čolić u nekoj reklami, pa su tu bile one neke, mislim, mnogo, mnogo ima reklama kojeg se i dan danas ljudi sećaju, kao iz onog perioda posle kad smo radili zajedno i kad sam ja posle preuzeo
pivaru, ali kažem, ono, Rade Svilar, velika faca i od njega sam mnogo naučio i on je, da kažem, bio neko ko je tu bio pre mene i koji je isto tako dosta meni pomogao da uđem u celu priču i negde izgurao da kad je bio neki period kad se opet trebalo izabrati nekog novog da to vodi, da to ne bude neki stranac i neko sa strane, nego da to bude ipak jedan Srbin, neko ko je odavde, što je jako, jako neobično za tako velike firme. I tu je InBev opet drugačiji nego mnoge druge strane firme, jer i u InBevu nije bitno koje si nacije. Samo je bitno da si dobar, da praviš rezultat, da si ono cool i nebitno je da si. A to je ta korporacijska kultura, kompanijska kultura. Da. Vidjet ćemo kasnije drugu korporaciju gde su diametralno suprotni. Pa jeste, mnogo je bitna kultura korporacije. Ako pričamo o tim velikim firmama, znaš, oni baš drže do neke kulture. To je prosto način komunikacije i način rada, donošenja odluka i uopšte ono vođenja biznisa. Tako da, ono, ako je kultura nešto što ja, meni je to bar mnogo bitno. Ono, meni je taj InBev bio ljubav na prvi pogled. Gde si to ogleda, ta kultura, na nekom primjeru da nam pokažeš njihovu kulturu? Pa evo, na primjer, ja u InBev dođem ovako obučen kao što sam sad kod tebe i to niko to ni ne komentariše, nikog to ne zanima, nego te pitaju, druže, šta si ti napravio prošli kvartal, ti kažeš ovo plus, ovo plus, ovo plus, on kaže bravo car. Nema tašna mašna... Pa nema tašna mašna i nema tih, mnogo ima tih stega u korporaciji, znaš, ti si samo u nekim stegama u nekim tim kompanijama, od onih nekih ozbiljnijih stvari tipa tog legal, corporate, znaš, tipa, pa evo pogledaj industriju piva danas. Nisu sve reklame za pivo dosadne zato što su ljudi koji rade u ovim drugim pivarama glupi ni zato što ne znaju da naprave. Oni više ne smiju ni reklamu da naprave. Ništa rizično, ništa. Ti kad snimiš reklamu, ti moraš da čekaš ono x nedelje da ti to odobri tamo neko u ne znam kojoj centrali. Pa to više sad pravnici gledaju nego što gledaju ljudi koji se bave marketingom. Tako da, znaš, tu prosto, ono, nema brzine, nema slobode. I upravo ta brzina donošenja odluka je strašno bitna za biznis. I tu je InBev način. Iako je korporacija ogromna... Tako je, zato što InBev više liči na investicioni fond nego na korporaciju. InBev nije korporacija sa stegama. U InBevu, opet ovo, kažem ti, nije bitno koje si nacije, nije bitno kako si se obukao, nije bitno koji ti je način komunikacije. Možda ja imam malo agresivniju komunikaciju, možda malo blažu, sve to nije bitno. Bitno je da napraviš rezultat i bitno je da idemo, ono, jako, da idemo brzo, ali bez shortcuts. Znači, ne, nije ona varijanta, ajmo na foru. Nego sve po propisima, sve po zakonima, sve ono kako treba, čak ono vrlo, vrlo, vrlo da bude sve fair, ali sve smeš da kažeš. Znači, ja dođem i kažem, ej, ono, ja imam ozbiljan problem, ono, ne znam, ljudi u Srbiji imaju platu toliku, a saznao sam da ljudi u Bugarskoj imaju toliku, mi to moramo rešiti, to ne može tako. Ali on ti ne kažeš zašto si ti, kako ti uopšte smeš da pitaš kolika je plata u Bugarskoj, kako ti je, on ti kaže stvarno tako, e, bravo što si to, ono, digo zastavicu, ti si pravi, jer si ti neko ko je video nešto što nije u redu i ti si to, ono, flag it. Znaš, to su stvari koje u drugim korporacijama su vrlo, ono, znaš, svi vole vojnike, misli svi, većina tih korporacija, radio sam i u nekim korporacijama koje nisu takve, video sam i jednu i drugu stranu. Tako da, što ne znači da su te korporacije loše. Nekom drugom koji ima drugačiju energiju više pristoji neka korporacija koja je mirnija, gde možeš malo da se ušuškaš, ušunjaš, da ostaneš 20 godina, da sve nekako, znaš, nema mnogo ni rizika tamo gde nema brzine, gde se brzo vozi, tu se lakše i sleti s puta, znaš, tako da, ono, to nije sve za svakoga, ali meni je, recimo, taj InBev stvarno bio potpuno, ono, fascinantna firma. I oni su worldwide fascinantna firma, oni su kupili te 2008-2009 su kupili Budweiser, to je, mislim, jedan od najvećih skandala u istoriji FMCG biznisa, da jedna brazilska kompanija kupi najveću, najikonik američki brand, Budweiser, Bud u stvari, koji je broj jedan brand u Americi, to nije američko, nego je brazilsko, to je ta globalizacija. Zašto? Pa zato što su ti Brazilci ispali najjače face u pivu i uspeli su napraviti kompaniju koja je bolja i od
holandske i od engleske i od nemačke i od ne znam koje i to je sve okej, okay, znaš, to nije bitno ono odakle si, ako radiš dobar biznis, radiš dobar biznis. Oni su mnogo ozbiljna priča. Naknadno su kupili i Saab Miller, to je sad bilo skoro pre 3-4-5 godina, ne znam tačno koja godina bila, koja je bila opet druga svetska kompanija, tako da je prva kupila drugu i sad je trenutno InBev preko 50% svetskog tržišta piva. Znači svako drugo pivo na svetu koje se popije je njihovo. Znači njihova je Stella, Bex, Brahma je najjači brazilski brend, imaju gomilu sad i u Kini nekih brendova, ovaj, Jupiler je belgijski, da kažemo, odatle nešto, to sve krenulo vamo, u Brazilu je Brahma, ali gomila brendova je njihova i naravno ovi lokalni brendovi ovaj, kojih ima puno po celom svetu. E sad, oni su prodali, kad su kupili taj Budweiser, ja sam neke 2008. Dobio poziciju generalnog direktora za Srbiju i Crnu Goru, ovaj, u tom trenutku i Bosna bila kod nas, pošto je Bosna najviše jelen izvozio za Bosnu, ovaj, a onda je 2009. InBev, kad je kupio Budweiser, rešio da neke delove biznisa deinvestira, jer je Budweiser plaćen preko 50 milijardi dolara, pa su rešili da prikupe nešto novca za to iz deinvestmenta, tako da su prodali neke biznise po svetu, mislim da su neku Koreju prodali, još nešto po svetu, između ostalog jugoistočnu Evropu. Sve osim Rusije i Ukrajine, koje su bile velika tržišta, znači te neke manje zemlje su grupisali i prodali i tu smo bili mi, Apatinska pivara, Nikšićka. Ti si bio direktor generalni? Ja sam bio generalni direktor za Apatinsku i Nikšićku pivaru. Ovaj, prodali su to, tu je bila Bugarska, Mađarska, Češka, Hrvatska, Rumunija, znači ceo, da kažem, taj neki Balkan, jugoistočna Evropa. I to je kupio jedan od najvećih svetskih fondova investicionih CVC. I sad opet, mislim, opet u neku ruku sreća, jer ovaj, posle InBeva, verovatno za mene nije bilo boljeg poslodavca od CVC-a. Kažem ti, InBev je već bio dosta u tom fazonu da više liči na investicioni fond u smislu nekog razmišljenja, u smislu razumevanja financija, fokusa na cash, fokusa na rezultat, na investicije, ali je CVC opet strašno velika prilika za novo iskustvo, raditi za jedan od najjačih fondova na svetu investicionih je opet jedna potpuno fantastična stvar i mene stvarno fascinirali ti ljudi koji su to vodili, mislim, imao sam prilike ne da upoznam, nego da svakodnevno radim sa tim nekim Ištvanom koji je glavni za celu Evropu, sa jednim žanrem mi je bio neki Francus koji je bio na našem projektu ovde, tako, mislim, još gomila nekih ljudi, Osger, on je Turčin, ovaj, Ištvan je Mađar, mislim, to su onako najjače meni biznis face koje sam ja upoznao u životu, ovaj, su ti ljudi iz CVC-a. I onda, znaš, kad su oni kupili pivaru, oni su onda gledali koga će da zadrže, gde će da dovedu neke nove ljude i tako dalje. I onda je tu bilo par nekih razgovora gde su oni rekli, ok, ono, ti ostaješ i postaješ regionalni predsednik, ne znam, vodiš taj tu deo, Srbija, Crna Gora, Bosna i tako dalje. Ovaj, kasnije je Bosna prebačena sa Hrvatskom da bude kao u klasteru. Ali, mislim, ovaj deo koji radi Žuja, Jelen je za Republiku Srpsku bio više. Ovaj, u svakom slučaju, onda kreće, znaš, opet kreće jedan veliki learning za mene, jer se pakuje, sad se, znaš, opet se, deo si ne samo od svog tog dela, nego si na sastancima gde se priča i o Rumuniji, koja ima probleme, pa kako sad tamo da rešimo stvari, pa ne znam kako, šta je u Bugarskoj, šta je u Mađarskoj, šta je u Češkoj, svaki mesec ideš na neki taj sastanak top menadžmenta, izvršnog tima, gde se ono raspravlja o raznim nekim temama, pa se rade kampanje za Žuju, za Bergenbir, za, ne znam, tamo Staro Pramen, pa se inovacije rade, pa, znaš, opet se ono radi, se onda dolaze neki konsultanti da još dodatno urade neke analize, pa kako možemo da nađemo još neke pare u logistici, kako možemo da uštedimo kroz, ne znam, ove projekte, one, znaš, mnogo nekih stvari koje naučiš, opet uđeš u neku novu priču, upoznaš neke nove, još jače ljude i tih tri godine koliko smo bili u CVC-u je meni stvarno jedan ono baš isto divan period nekog mog learning curve. A kako je izgledao taj prelazak, da kažem, iz jedne kompanije u drugu, to jest kada su kupili, ok, zadržali su ljude koji su ostali tu, ti si tu ostao i sad ta transformacija, je li to nešto vidljivo što može da se primeti odmah ili postepeno
Pa znaš kako to sve ide od zemlje do zemlje. Znaš, tamo, recimo, mi smo radili super i kad su nas kupili i onda smo radili još više super u tom nekom periodu. Znači, tamo gde stvari dobro idu, oni tu support. On je tu... Nema menjanja nikakvih. Pa on tebe pita, znaš, ti znaš više od njega, on ti daje support, on ti kaže šta ti treba. Znaš, tu nije, to je ono, on ti kaže, e, a šta bi bilo da investiramo još 5 miliona, ono, znaš, daj da kupimo još frižidera, daj da kupimo još točilica, daj da ono osvojimo još tržišta, jer imate dobar tim, imate dobar brand, imate super reklamu, imate sve, imate ono, ceo setup, daj da guramo jače i ti se tu onda dogovaraš šta je neki right level. I znaš, to su ono vrlo, vrlo ozbiljni biznismeni, ali ima negde gde nije okej, okay. Znaš, recimo, ne znam, možda ta Mađarska nije bila okej, okay, ili Rumunija, tu se gubio share već par godina unazad i onda se na tim sastancima ono, radi na idejama, pa onda se vidi šta ima u Srbiji što dobro radimo ili u Hrvatskoj što bi mogli da radimo u Rumuniji. Pa daj da, znaš, daj možda i da pošaljemo nekoga, pa daj da dovedemo konsultante i onda se kroz te neke stvari, znaš, naučiš i na drugim primjerima neke stvari, ne samo na nekim svojim ono, i greškama i dobrim stvarima, nego si prosto deo nečeg mnogo većeg i to je sjajno. I cela ta priča koja se meni strašno svidela je to kad fond uzme neki biznis, kupi ga i onda kaže, ajde sad, ono, 5 godina da ga dignemo, da uradimo investicije, da uradimo još bolje, da skrešemo troškove, da napravimo da biznis bude još efikasniji, još uspešniji i da ga onda prodamo i da se u tom ciklusu zaradi neki ozbiljan novac. I to su uspeli da urade? To je CVC uradio s nama ne za 5, nego za 3 godine. Zato što smo mi toliko dobro radili da je već za 3 godine su se stigli svi ti neki targeti i profitabilnosti i vraćanja kredita i svega ostalog. I to je prodato Molson Coorsu u 2012. godine. Ovaj, najveći deo tog pozitivnog je upravo povukao biznis koji sam ja vodio, Srbija, Crna Gora, Bosna i Hrvatska, to je vodio moj kolega Sergej, Ukrajinac, koji je i isto bio u Zagrebačkoj pivari pre te kupovine od strane CVC-a, tako da negde ono... Za koliko je prodato tada? To je prodato za neke, otprilike 2 milijarde. U stvari, izvini, kupljeno je za 2 milijarde, a prodato je za 3 milijarde. S tim što, znaš kako to kad se kupi, ne kupi se sve iz keša, kupi se deo je tog equity-a, deo je kredita. I sad, posle 3 godine, dobar deo tog kredita se vrati, tako da ti equity poraste i onda kad ti to prodaš, nije to za milijardu više, to je preko 3 puta zarađen novac. Znači, oni su ušli, recimo, sad ja dajem okvirno cifre, ali čisto zanimljivo vjerojatno ljudima da čuju kako to izgleda. Sad, oni su to kupili za 2 milijarde, ali od toga možda samo 800.000 bilo equity-a, 1.200.000 ti daju banke, jer to je ogroman fond, on ima pristup velikom kešu, uzme kredit, onda ti uradiš 3 godine, zaradiš, ne znam, kroz EBITDA 600 miliona, to se vrati tim bankama, tako da ti sad equity nije 800, nego ti je equity milioni i ti si u stvari vratio kredit i equity ti je porastao na 1.400.000. I ti onda kad prodaš firmu za 3 miliona, ti si zaradio 3 miliona na onih 800 što si ušao. Tako da si zaradio puta 4 ili puta 3,5 na pare koje su date. A pare tih fondova, to su uglavnom pare iz raznih, ono, nešto nisu pare privatne, to su pare iz penzionih fondova, velikih svetskih, iz koje kakvih fondova i tako dalje. Tako da i ti ljudi koji vode te fondove, i to su neku ruku menadžeri, ono, to su ti ono, hedge fund menadžeri koji što ti kažeš, rade sa tuđim parama, ali cela fora je da kad radiš sa tuđim parama i zaista im praviš veliki plus, a ne ko ovi što klepe sportiste, onda ostane nešto i za tu strukturu menadžmenta, to je jedan vrlo, vrlo fair biznis i fair struktura. I sad nova promjena, kako si tu video budućnost, šta je tu bilo najdrastičnije u toj promjeni? Pa, ogromna promjena kulture. Nas kad je kupio Molson Coors, našlo normalno je kad te kupi neka kompanija, tako veliku kompaniju, da ovom top managementu negde da neki dodatni incentiv da se ostane makar godinu dana i tu je nas, ne znam, 7-8 koji smo bili tu, koji smo to vodili, dobilo. Međutim, neki su otišli čak i ranije, nisu ni čekali taj neki dodatni bonus incentiv, jer ja sam ostao tih godinu dana i onda sam otišao.
velika promjena u kulturi kompanije. Mislim, znaš, opet to kažem, sad na primjeru poredi sa onom firmom da, mislim, koju smo sad, pričali. Neko voli ovo, neko ono, Molson Coors je jedna sjajna kompanija koja je ono top, oni su četvrti, peti na svetu, tako nešto, i imaju sjajne brendove, pogotovo u Americi. I opet i tu nešto naučiš, vidiš neke druge stvari, sve je to super, ali ogromna promjena u kulturi, znaš, ono, koliko je InBev brz, toliko su ovi spori. Koliko je InBev ono, neposredan, toliko ovi vole onako da sve bude upakovano, onako, znaš, da sve prosto nekako drugačije. Jesi mogao da dolaziš onako... tako na posao? Pa dolazio sam, ali sam imao probleme. Znaš, ono, dođe ti neki taj veliki šef, pa ti kaže, znaš, ne, nije kako u redu. Ćeš, znaš, kažem, pa dobro, mislim, znaš, onda, znaš, ulaziš u koje kakve neprijatne. Evo ti jedan primjer, recimo, prosto da shvatiš koliko je to druga kultura. Recimo, bili smo na nekom sastanku sa tim glavnim šefom, CEO-om, koji je bio meni šef, i ja bio sa mojim CFO-om. I još je bilo par ljudi na sastanku. U Pragu smo bili. To je, recimo, mesec, dva nakon što se to desilo i ovaj je čovjek tu došao i preuzeo to Englez. Mislim, cool lik, ali druga kultura. I nešto tu na sastanku se ono, znaš, raspravljamo šta, kako, ovo, ono, i u par trenutaka ja nešto kažem o mom CFO direktno onako, ali mislim sve najnormalnije, kulturno, uljudno, ali mu kažem nešto tipa, ej, vidi, daj to, molim tu, radi to za 3 dana, nemoj, brate, već je prošlo 5 dana, ono, daj da ubrzamo stvari, daj da, ono, da budemo efikasni, ajmo, idemo dalje, i super sve, i završi se sastanak i pred kraj meni kaže taj moj CEO, rekao, ostani par minuta samo za neki feedback. Rekao, nema problema, ništa, odu svi. Kaže, kao, znaš, ovo stvarno, kao vidi srce kako mi lupa, kao baš sam se ono kao potresao, kao ne možeš tako. Ja, verujem, nemam pojma o čemu čovjek priča, ne znam o čemu se radi. Pa rekao, Mark, što, stvarno, izvini, ali stvarno ne znam na koju temu mi sad daješ feedback. Pa kao, kako si se tako obratio svom CFO-u? Pa kako sam se obratio? Pa kao, tako si ga nekako direktno, tako, ja se tako osetio nelagodno, baš mi je kao bilo, znaš, totalno ono druga kultura. Kao, recimo, znaš, ono, kad ti sad, ne znam, odeš u Japan, pa ti onda, imao sam priliku da upoznam u nekom trenutku, pošto su i oni gledali da nas kupe, bilo ili Molson Coors ili Asahi. I onda je dolazio CEO celog Asahija, u tom trenutku je dolazio 2012. došao u Zagreb i bili su ovi glavni iz CVC-a i bili smo ja i Sergej na večeri. Tako da sam večerao sam sa CEO-om Asahija, mislim, to je onako ozbiljna faca. I onda pre te večere i svega toga mi smo imali kao kratku obuku gde je došao neki, jeli lik koji pozna japansku kulturu i sve nas jedno pola sata objašnjavao nam je kako mi treba da se ponašamo. Kako treba da se poklonimo, da moramo da poklone neke sitnice, neke poklone kupimo da svima damo, kako uručujemo poklone, ne znam, zdeljke. Da. Ako nam se obrate na ovaj način, kako da odreagujemo, ako nam se... Znači, ono, priprema, jer je to jedna druga kultura i kao lepo je da ti nekako njima staviš ono do znanja, da ti to poštuješ, da si ti, jeli, to nekako se pripremio, što je sve super. Ali hoću ti kažem, ta razlika između kulture kompanija je bukvalno kao između kultura nekog potpuno tamo Japana, dalekog istoka i možda neke Evrope ili nekog Balkana ili čega. Znači, to su ogromne razlike i onda kad ti dođeš iz jedne u drugu, možeš da se osjećaš kao da ne znaš jezik, ono, kao da si otišao u Japan i niko ne zna engleski, a ti ne znaš reči japanskog i ono, i izgubiš se samo u tome. Može da ti bude onako, bar u početku, malo nezgodno i neprijatno. Spomenuo sam malo pre jedan deo, baš vezan za kompanijsku kulturu, to rekao si, nebitno, možeš da napreduješ, da ideš do vrha, iako si Srbije, odakle god, postoji druga strana gdje ne možeš da napreduješ, ako nisi... Postoje, da, to je tako. Mislim, to je tako, to, ja nemam problem da to kažem, imaš kompanije koje, gde ne možeš kao Srbin da budeš ono CEO za Evropu ili za, ne znam, Aziju ili za ne znam šta, imaš dokle možda doguraš, možda da vodiš tu svoju zemlju, odakle si i to je to. Ali oni vrlo, misliš, što je okej, znaš, to je opet stvar kulture. Znaš, okej, ako mi imamo neku veliku srpsku kompaniju, možda ćemo mi da kažemo,
ej, imamo kompaniju koja je prva u nečemu u celoj Evropi, imamo firme po celoj Evropi, daj naše ljude da guramo da budu direktori tamo, jer njih nekako ima najviše poverenja. Sve je to okej. Okay. Ali, znaš, ako sam ja već Srbin, ja hoću da radim u kompaniji gde ja mogu da doguram dalje, jer sam ono ambiciozan, ložim se na to da imam ono veći impakt, više nego manji, i zato je meni Inver bio toliko fantastičan. I mislim, svi ti fondovi su takvi, znaš, tu stvarno nema apsolutno nikakvog, ono, samo je stvar rezultati. Kakav rezultat praviš, tako je. Tako je. I godinu dana si se zadržao, uzeo Kićanović. Godinu dana Molson Coors, uzeo šta mi je pripadalo, sve je bilo okej, okay, ali smo se zahvalili jedni drugima. Dodatno je još bilo tu što, mislim, nisam samo ja se njima zahvalio, nego ni ja nisam bio za njih. Oni nisu mene videli kao deo neke dugoročne priče, tako da smo se mi onako obostrano razumeli oko toga. Bio je još i dodatno jedan segment gde posle nekih pola godine, ali ja sam već bio ušao u petu godinu mandata u Apatinskoj pivari i Nikšićkoj, mislim u celoj toj priči, kroz jeli, više firme, ali sam već na toj poziciji i Rumunija i dalje bila problematična, ono, malo neke stvari krenu. Šta je tu bio problem generalno? Pa znaš šta, sve je uvijek do ljudi. Znaš, taj tim tamo nekako nikad nije uspio da izgura neke stvari od samog brenda koji nije bio dovoljno jak, pa onda egzekucije, naš svet je to uvek su ti dve stvari najbitnije, da imaš dobar proizvod i kao likvid, ali i kao brand, i da imaš dobar marketing i sales, da imaš dobru egzekuciju kako kroz marketing, tako i kroz sales na terenu. Nekako je to stalo u Rumuniji kaskalo. Naravno, imaš konkurenciju jaku, znaš, možeš ti da budeš solidan, ali oni su bolji i oni te pobeđuju. Imaš i Rumunije, imaš i Heineken, imaš i Carlsberg, imaš sve te jače firme i slično kao i kod nas. I onda ako si malo lošiji od njih, znaš, svake godine ti nešto uzmu, i to je borba, to je onako veoma zanimljiva borba kad ima više jakih igrača na tržištu, nije neki monopol, pa kao ti si sam. I onda je bila priča kao eto, kao ti si super, svaka čast za sve što si uradio u Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i tako dalje, trebaš nam u Rumuniji. Ajde, kao ono, znaš, razmisli malo, porazgovaraj, ako trebaš s nekim i to, pa da se za neki dan vidimo. Ne moram da razmišljam, ja nisam sad trenutno u fazonu da bi selio sebe i celu priču za Rumuniju. Ne što je Rumunija spora, nego prosto u tom trenutku nisam želeo da negdje idem iz Srbije. Ovde sam bio u nekom takvom periodu života da mi je bilo sve super i da prosto nisam sebe video u nekoj toj priči ekspata. A nisam sebe video ni u Molson Coorsu, mislim iskreno, da mi je Inbev rekao da je još uvijek bio Inbev, pa da mi je rekao evo ti idi ne znam gde, verovatno da bi prihvatio, jer mi je ta energija bila takva da kao okej, ja sam tu u korporaciji, imaju neki zadatak za mene, ja ću ga odraditi, ali nismo fitovali Molson Coors i ja, i onda smo se nekako tako razišli posle tih godinu dana. I šta si radio ti godinu dana, to je nakon toga, uživo koliko godinu i po? Pa tako nešto, da. Nisi imao planove šta ću dalje da radim, već odmor? Ne, pa znaš kako, aktivni odmor. Radio sam consulting, par nekih projekata bez da sad nešto, ja sad ulazim, pravim neku firmu za consulting i to više ovako. Ali consulting za pivo ili? Generalno za biznis. Generalno za biznis, i uživao sam stvarno, putovao, mislim, ja imam puno interesovanja van posla, pogotovo. Rekao sam, rock direktor, da, te pa tu da, rock. Da, pa sviralo se, tad je bila aktivna godina, festivali, volim i ne samo da sviram i to, nego volim da obilazim festivale, tako da kad god ugrabim priliku, zapalim negde na neki dobar festival. I ne samo festivale, nego i neke izložbe i uopšte, mislim, sve te neke stvari, i muzika, i slikarstvo, i film, mene to sve strašno puno zanima, tako da, tih nekog godina i po dana sam stvarno, aktivno, ali prilično se nauživao i to je bio, isto jedan, treba napuniti baterije, treba malo i odmoriti, raditi neke druge stvari, kad si samo posao, nekako, znaš, kad si u poslu, onda si u poslu, znaš, nemaš mnogo vremena za neke stvari, okej, si ti dobro organizovan, imaš, ali opet posle nekih, eto, 10 godina koliko sam bio u toj priči pivare, kroz različite vlasnike i kroz mnogo nekih promjena i zanimljivih dinamika, prijelo mi je da uzmem godinu i nešto, off, i to je sjajno kad to može tako. I prilika je došla spontano ili?
Pa jeste, da, opet, znaš, nameste se stvari, ono, kad ne žuriš i kad čekaš, kad ne juriš, ono, u knjižicu da upišeš staž, ovaj, obično se nešto pozitivno desi. Ja sam, kontaktirali su me iz KKR-a, te 2014. bila, ovaj, za opet malo pomoći oko konsultinga kao neko koji, jeli, vodi veliki beverage biznis, pošto su gledali da kupe tu grupaciju koja je posle postala moji brendovi, a to su u stvari Imlek, Bambi i Knjaz. I onda su me najviše oko Knjaza u stvari neke stvari angažovali, pa onda kad su videli kao naš sve okej, onda kao ajde pogledajte malo celu tu priču i Bambi i Imlek, kako ti vidiš to, ono, gde misliš da su najveći prostori za rad. Mislim, ti on njima radiš kao neku vrstu screeninga. Znači, rade oni to sve sami, ali kao gledaju da imaju nekog lokalnog konsultanta, nekog industrije eksperta koji će im još dodatno reći neke stvari oko tržišta, oko strategija, oko toga gde ti vidiš da bi možda... Znači, sad ja sam prošao neku priču, ja mogu da uporedim koliko je efikasna, recimo, proizvodnja tamo u odnosu na proizvodnju u Apatinu ili u Nikšiću, kakva je efikasnost, koliko je, ne znam, promet po radniku, koliko je output po ovome, po onome, kolike su cene nekih sirovina koje su zajedničke. Mislim, znaš, nije isto, ok, glavna sirovina ovde mleko ili brašno ili ječam, ali koliko ko plaća struju, koliko ko plaća pakovanje, koliko ko plaća mazut, koliko ko plaća radnike. Znaš, imaš mnogo nekih local knowledge-a gde oni su spremni to da, znaš, da te dovedu, da plate, da im ti pomogneš oko neke stvari, da im daš neke ideje, neke cifre i nešto. I, ovaj, i tu sam došao u kontakt s njima i opet kroz taj neki projekat ovaj, su oni rekli, o kako mi ovo uzmemo, ovaj, mi bi tebi ponudili da vodiš neku od tih firmi, ako ti je to interesantno. Ja sam rekao, ok, super, mislim, to su sve tri sjajne firme, sjajna brenda, ono, i Knjaz Miloš, i Plazma, i Moja Kravica. Mislim da su to stvarno najjači, verovatno, ako ne najjači, ono, među pet najjačih brendova koje smo mi imali u tom trenutku. Tako da mi je mnogo zanimljiva bila ta priča. Međutim, to je dosta nešto dugo trajalo. Nije bilo lako kupiti te firme, zato što to nije bilo vlasništvo nekog velikog fonda ili neke multinacionalne kompanije. To je bio neki ruski fond, neka onako malo... Nije vlasnička struktura bila toliko profi. I onda taj sales nekako nije išao glatko i u nekom trenutku je KKR izašao iz te priče, ali pošto je već dosta ušao u projekat, onda on valjda ponudio nekim drugim fondovima sa kojima ima kontakte da možda nekog drugog tog zanima, ali već veliki posao urađeno i su već godinu dana se bavili time, pa kao možda neko od tih njihovih drugara hoće to da uzme. I onda se tu pojavio MEP, Mid Europa, to je isto jedan veliki fond, ali je više fond za ovaj deo Evrope. Mislim da su oni najveći u ovom našem delu Evrope, jugoistočnom, uključujući gore i Poljsku i Češku i te zemlje. Ovaj, i onda su oni posle još ne znam koliko meseci na kraju ipak uspeli da završi taj deal i da kupe te tri firme i to je onda postalo moji brendovi i meni su ponudili, ja sam prihvatio da vodim Imlek kao najveću od te tri. Prelazak sa piva na mleko? Pa znaš šta, definitivno je pivo moja priča i pivo je prerasto mnogo... si mleko, a? Pa nije, ne u tom smislu, nego samo u smislu zanimljivosti, u smislu neke energije, ništa drugo. Inače, mislim, ako pričamo o Imleku i o mleku, Imlek je daleko veća firma, čak i od Apatinske pivare. Imlek je firma koja je stvarno dragulj, srpski. Ovaj, to je najveća mlekara na celom Balkanu. Nema ni jedna mlekara u Hrvatskoj, Sloveniji, bilo gde koje, mislim da nema ni u Mađarskoj, ni u Bugarskoj, ni u Rumuniji, ni jedna mlekara te veličine. Ne samo veličine, nego snage uopšte. Moja Kravica je jedan potpuno ono iconic brand. Ovaj, i mnogo mi je drago što sam imao priliku da budem tamo te tri godine i mnogo, tu sad već više nije bilo stvar da nešto dalje naučiš, nego da upravo, znaš, sad je lepo to kad si mnogo toga prošao i naučio, da to sve sprovedeš. I ja sam s tom ekipom tamo koja je bila u Imleku, ovaj, dosta nekih ljudi sam zadržao koji su radili, neke sam doveo, neke ljude s kojima sam ja ranije radio pa su mi pomogli, ali smo stvarno napravili neke fantastične stvari, ono, pre svega u smislu inovacija, urađeni redizajn moje Kravice, lansirali smo gusti jogurt, onaj trougao smo napravili kao foru, opet je bio ovaj, nešto aktualno neko vreme, ne mogu sad se setim, gomila još tu bilo nekih inovacija i stvari, tako da raditi za firmu toliko veliku koja ima pet fabrika i lideri na četiri, naš Imlek ti je, nije samo u Srbiji najveća mlekara, Imlek je najveći brend i u Crnoj Gori,
i u Makedoniji i u Bosni. I Imlek ima i mlekare u Bosni i Makedoniji, ovaj, tako da je to onako stvarno jedna... A šta ti je bio tu najveći izazov? Kad si ušao u tu industriju? Pa moment ulaska pre svega. Ja sam za, ne znam, za, znaš, to ono isto ljudi ti kažu, ja, to je sad kao druga industrija. Koja bre druga industrija? Mislim, potpuno ista stvar, biznis je biznis, znaš, možda odeš i u nešto što je stvarno skroz drugačije, pa da opet ti treba ono mesec dana da skontaš proizvod. Ali to je sve da kažem, sličan način rada. Ali najveći izazov mi je bio moment kad sam došao. Znaš, to je onako, kad je kupljeno, uvek ti neki stari vlasnik malo proba da nagura rezultat ono, u momentu prodaje, pa su bile malo i zalihe veće na tržištu. Bili su tad viškovi mleka, toga se sećam. Znaš, u mleku je, najveći izazov u mleku je što je glavna sirovina je mleko. I ti moraš da kupuješ mleko od hiljada farmera, što manjih, što većih, i ta kolekcija mleka i to skupljanje mleka nije nešto kao u pivu ili u nekim lakšim da, biznisima, možete, da. Ti kupiš koliko ti treba. Jer mleka nekad ima više nego što nama treba, a ti ne možeš da pustiš te farmere da oni to prospu. Znači ti onda to moraš da otkupiš, pa se dogovaraš kako da im pomogneš, jer ti trebaju u narednih 10, 20, 30, 100 godina. Ovaj, a opet druge strane, nekad mleka ima malo, nema ga dovoljno. Suša, recimo, bila, te zadnje godine, kada sam bio 17. je bila suša, sad je opet bilo. Ali ja sam imao prvu godinu višak mleka, veliki višak mleka, a zadnju godinu, tu treću, sam imao sušu, pa onda manjak mleka. I šta se tu radi kada je višak prvo? Pa kada je višak, onda gledaš ili da negde ovaj, prodaš gde je manjak, a ako je u celoj Evropi, na primjer, višak, onda, što je bio slučaj, onda se pravi mleko u prahu. Ti onda mleko pretvaraš u mleko u prahu da bi sredio te viškove, jer to možda stoji. Znaš, ti mleko ne možda stoji, ono, vrlo su kratki rokovi trajanja. Tako da je to jedini način da viškove skloniš ako ne možda ih prodaš na neko drugo tržište. A onda opet kad su manjkovi, jeli, moraš da ideš negde da probaš da nađeš mleko. Ovaj, i, znaš, to je najveći izazov u stvari oko sirovine u mlečnoj industriji. Ali naravno i sve druge stvari su tu. Ovaj, tu je marketing, tu su inovacije, tu je sales. Tako da ono, kažem ti, ono, Imlek, ovaj, jedna potpuno fantastična priča i jedan ono, dragulj srpske privrede. Potpuno drugačiji način prodaje od piva? Nije, to je sve potpuno isto. Mislim, naravno, razlika je što pivo ide u kafić, nema kafića, tako. U on trade-u je velika razlika, ovaj, ali ovaj deo off trade-a koji je ipak veći, čak i u pivu je veći. Ovaj, ako pričamo o key accountima i o malim radnjama, mislim, slično je u smislu da i taj neki jelen koji u kome sam bio i moja kravica se manje više nalaze u svakoj prodavnici u Srbiji. Tako da ono, način kako da sa što manjim troškovima budeš na svakoj polici i da budeš dobro pozicioniran i da budeš po ono, ceni po kojoj treba da budeš i da bude dobar rok i da ono sve to bude kako treba. Taj deo, to je neki kao sales execution, je različite, ali sličan princip rada. Ono, prosto način ono, kako to treba organizovati komercijalu je sličan i za mleko, i za pivo, i za, ne znam, vodu ili bilo koji drugi FMCG proizvod. FMCG onako ima neku tu svoju priču koja je, kažem ti, proizvodi se razlikuju, ali su principi rada prilično slični. A koliko si slobodu tu imao što se tiče marketinga ili koju ste slobodu imali što se tiče marketinga, kampanja? Vidjet ćemo posle neke slobodnije forme gdje si mogao da pokažeš i kreativnost ovako u ozbiljnom brendu, u velikoj kompaniji. Pa znaš kako, ta priča mojih brendova, tu ti je taj map i isto lokalni vlasnik je Andri Jovanović, da. Marbo. Ovo, to su isto sve mnogo ozbiljni ljudi, znaš, mnogo ozbiljni biznismeni koji mnogo toga znaju i opet je to neka super ekipa s kojom sam imao priliku da radim 3 godine. Ovaj, i tu sam imao veliku slobodu, naravno dogovarali smo se oko nekih stvari, pošto sam imao tu i, da kažem, Andreja kao nekog lokalnog s kim sam se viđao ono, na nekoj dnevnoj i nedeljnoj bazi, a i sa fondom smo imali ono sastanke
mesečno u principu imaš nekad na dva meseca te neke sastanke ono gde se prosto prođe šta se dešava i dogovaramo se oko nekih stvari, ali to sve super funkcioniše, znaš, to su sve mnogo pametni, ozbiljni ljudi, tako da je sloboda bila velika uz naravno dogovaranje ono oko nekih bitnih stvari. Međutim, ono što je drugačije kod mlekarstva je što, znaš, nije stvar slobode, nego je takva je kategorija da ti nemaš sad u mleku da praviš reklamu ono ko za pivo, znaš, prosto više ono fazon da bude reklama svedena, jel, ko ti je ciljna grupa? Ciljna grupa su uglavnom žene koje, jeli, kupuju, ovaj, deca su korisnici mleka, tako da, znaš, kod mleka je najbitnije opet kvalitet proizvoda i opet marketing, ali je marketing prosto drugačiji, znaš, svaka kategorija ima neke svoje specifičnosti. Ono što meni kod piva sjajno u poređenju s mlekom je što, znaš, ono, imaš prosto pivo treba da bude zabavno, blesavo, ludo i onda to nekako ide uz neki moj senzibilitet i zato mi je ono marketing za iako pivo. Iako ga vraćaju, da kažem te kampanje iz te industrije piva, da liče na iz mleka da bude, da kažem, formalno uštogljeno, doćemo do tog dela sad. Kao meni, da je... meni sad reklame za pivo zadnjih 10 godina liče na reklame za deterđent. Mleko je top. Po mleku, znaš, kakve smo mi reklame imali, ono čokoladno, pa blesave, pa ne znam, ona neka učiteljica šutira loptu, pa deca se smeju, gledaju reklamu, pivsku reklamu, kako gledaš, možda plačeš sam. A šta je tu problem sad? Pa ja mislim da su dva problema. Prvi problem je što korporacije su totalno ono u fazonu da toliko se bave da te reklame hoće, da ne sme ništa se pojavi što ništa nije ono po PS-u. I... Znači njima je čim je neko u pubu, njima je to rizično, jel kao, jeli, ako je u pubu, može se napije. Mislim, znači, da. Neka blesava priča. A druga stvar je što marketing agencije vrte jednu tu istu priču i što te korporacije uglavnom rade sve sa istom ili sad, ne znam, dve, tri neke agencije i što se ljudi u firmama ne bave marketingom. Neko je ceo marketing outsourcovan. I sad, znaš, imaš jednu agenciju koja radi, ne znam, svuda po svetu neke reklame. Naravno će da urade jednu, dve, tri fore. U šabloni. U šabloni. Još im ovi ne daju da se, mislim, agencije vrlo često, ja sam naša agencija dođe sa super predlozima, ali kad ti 10 godina agenciji vraćaš predloge, i svaki put kažeš, ne, ovo je too edgy, uf, ovo ne bi smeli, uf, ovde je flaša u ruci, ne, krenuo nešto kao to je protivzakon i tako dalje. Onda agencije posle neko vremena kažu, e, daj, ono, ubaci, sad smo im našli šablon, šablon je vrlo jednostavan, ono, gleda se utakmica i da li smo go živeli, ili ono kao trpeza, prase, slava. Jabuka u ustima, slava, i onda su tu i baka i deka malo onako, ne sme da cirka, ali drži onako stiljivo pivo, Čale i Keva su ono, kao znaš, Čale već kao malo, i tu su kao i neka mlađa generacija. Nekad i Zete ubacio. I je Zet, i uvek je to kao Zete, ono, kume i to, i onda su svi kao zagrli na kraju i kao, pucili se i kao pivo, znaš, da smo hello. Tako da, ono, da, pa mislim da cela fora sad, mislim da je najveći razlog uspeha Nektara i takva eksplozija Nektara koji se trenutno dešava u Srbiji, naravno pored samog piva i samog likvida koji definitivno ljudima SEO i kojim se jako sviđa, jesu te kampanje koje mi radimo. Mislim, naše, ono, imamo slobodu i imamo kategoriju koja je za to ono, stvorena, da se zajebavamo, da se šalimo i sa sobom i sa drugima i sa koronom smo se šalili, znaš, i mislim, to je ono super priča, u stvari to verovatno svima kad kažeš Nektar, prvo im to padne na pamet, one naše kampanje u koroni, ali to je stvarno bilo, znaš, to je onako totalno jedan i drugi fazon, znaš, ja sam ono, ovaj, sa Srećkom, mojim direktorom marketinga, ovaj, moje je bilo ono, samo da nam ostane čulo ukusa. Kako ste to smišljali? Ležim u bolnici, brate, ležim u Mišoviću. Ležim u Mišoviću, ono, upala obostrana korona, neki novembar bio, one prve godine, koje to je bila, 20. jeste. I sad treba neka kampanja, nešto, ono, ja ležim u bolnici i sad, ono, već mi je malo bolje, ono, kao pretekao sam, i nerviran sad, ono, već nemam više temperaturu, cool sam, nerviran si jer šta god mi daju od hrane, ništa mi ne znači, jer mi je kao sve poremećeno, ono, ni šta mogu da pomirišem, ni da osetim. I sad, ono, žena mi spakuje neku super klopu koju ja volim, ja to jedem, ista mi je ko bolnička, nemam nikakvu razliku. I ja tu kliknem, ovaj,
kao jebeš se, ali samo da ostane čulo ukusa. I zovem Srećka, rekao, brat, imam ideju za kampanju, šta, samo da nam ostane čulo ukusa, to jaja. Onda naravno pitaš malo ljude, znaš, ono, kako vam se to čini, svi ti kažu, daj, vi niste normalni, kao, gde smeš to. A koje ljude pitate, iz kompanije ili ljude sa strane? Pa iz kompanije i malo sa strane. Pitaš neke drugare, ono, koji rade u poslu, ovaj, pitaš i u kompaniji još nekoga iz marketinga, pitaš direktora prodaje, pitaš pravnu službu. Pa kao, znaš, kao super je fora, ali znaš, kao ljudi su bolesni, ljudi umiru, znaš, ne možemo sad to kao gde smemo to da stavimo na billboard i sad ono, znaš, ono kao, negde te čak kao, znaš, kad ti 10 ljudi pitaš, 10 ljudi ti to kaže, ja mislim za to da smo mi bili u fazonu, u stvari to je bilo za vakcine, a bilo i taj prvi put, a za vakcine smo bukvalno, su nam rekli ono, svi nemojte. I sećam se, ja kaže Srećko, je bilo stvarno kao, znaš, aj stvarno kao nećemo. Šta je bilo za vakcine, za ljude koje ne znaju? Za vakcine, Vučić je podelio onako šmekerski vakcine svima, da. I tad je velika vest bila u Bosni, čak u Sarajevu, ne u Repomiju, u Sarajevu dao vakcine, ne samo u Banja Luci. Ovo, velika je vest bila, kako, i kao, znaš, prozivali su te lokalne političare, kao niste sposobni da kupite vakcine, nego mora dođe iz Srbije predsednik da podeli vakcine. I to onako 3-4 dana i tamo bila vest, tamo i duže, ali i ovde bila velika stvar, jer je on dao valjda i, mislim, i Makedoncima, i ne sećam se, ali baš podelio dosta vakcina, ne samo ovde, nego i u regiji. I u tom trenutku mi već imamo zakupljene bilborde. Jer je neko otkazao, dobili smo po dobroj ceni, tipa sad nebitno, 50 bilborda u Srbiji, i hoćemo da stavimo, nemamo neku dobru ideju, i hoćemo da stavimo nešto generički, kao samo ono nektar, da, nemamo, pojme, živi ide, po svom, da. Nešto, znaš, nemamo ideju, a ne volimo te kao neke bilborde, samo da stavimo nešto da bi stavili, ako već nemamo ideju, daj stavi samo nektar, da. I stavi neki slova, nema veze. I sad kao, i Srećko tu dođe na ideju, to s vakcinama. Kaže, zamisli nešto to s vakcinama, ono, preko do jaja, sad je to aktuelno, ovaj, šta, kako, i sad ono, i kaže on, hvala braćo, vi nama vakcine, mi vama pivo. U tom fazonu. Da. Malo smo to još posle ono speglali. I ja kažem, pa to je fenomenalno, pa ti si car. Idemo s tim. I opet, naš, kao, čekaj, kao, ajde, ipak je naš vakcine politika. Znaš, nekako ono, uvek izbegavaš da nešto politiku da. Učeš u kampanju i tako dalje. Kao, aj samo da pitamo. I sad opet pitaš, ono, direktora prodaje, pitaš ovde ove ljude u Srbiji, pitaš neke drugare koji se bave marketingom, neku agenciju s kojom radiš, pozoveš i svi ti kažu, vidi, ono vam je super prošlo, imali ste sreće, nemojte ovo da stavljate kao brate, M vakcine. Znaš, ima ljudi koji su kao mnogo vole što su dobili vakcinu, ima ljudi koji su antivakceri, koji mrze vakcine, ima ljudi koji vole što su dobili vakcine u Bosni, a ima i hejtera koji kažu šta o nama tu delio. Znaš, imaš ono različita mišljenja, tako trik, ono vrlo je. Jeste. Sad mi smo u fazonu, pozitivna je priča, znači sve je okej, dobra je fora. Kao, vi nama vakcine, mi vama pivo, ono, i kao idemo, međutim, kad su svi rekli ne, i mi kao, aj, nećemo, kao, jebi, kao, stvarno, znaš, a možda se to nama stvarno čini da je okej, ali možda je stvarno previše, ono, rizično, aj, kao, nećemo. I sećam se, ja ujutru se probavim, ono, spremam se za posao i nešto u fazonu, ono, uzmem, mislim da sam išao čak za Banja Luku, potu uzmem telefon, rekao, Srele, e, aj, ono, mani ti sve ove, aj, puštaj. Neka ide. Puštaj, a? Ma, kaže, ajde, i pustimo mi to i naravno, ono, mislim, naravno, uvek, nije ni dobro da je 100% dobrih komentara, možda je bilo 5% loših komentara. Ali je bilo viral, ozbiljno. Ali opet viral bio, ono, mislim, na što staviš ono 10 billboarda, a imaš 5 miliona nekih objava po mrežama i svuda, čak i u novinama izlazilo, ono, ovaj, dobili smo i nagrade neke, te marketinške nešto, ovaj, ne znam tačno gde i što, ja to ne pratim, ali znam da smo nagrađivani za obe te kampanje, tako da je to prošlo sjajno. Ali to je ta brzina da se prikačite na trendu, je to retko ko može tako to je brzo ta brzina, da... To je ta brzina i to je ta hrabrost, mislim, znaš, ono, moraš malo da nagaziš i pivo je takva kategorija, moraš da budeš zabavan, moraš da budeš malo edgy, malo provokativan, znaš, ne moraš samo da staviš trpezu i utakmicu. Znaš, sad kad pratim i strane brendove, dosta njih se kači, velikih brendova, ozbiljnih, da kažem, brendova, se kači na te i trendove, evo sad bila situacija sa Shakirom kad se uključio i Renault i Casio, pa su krenuli tu malo da bacaju fore. Kod nas retko ko osim vas ima taj i dodir i hrabrost da radi takve stvari.
Pa šta je tu uslov? Da si nezavistan, da nisi korporacija? Pa ja mislim da je to trenutno jedna velika razlika. Mi smo najveća nezavisna, najveća kraft pivara. A šta znači to? Ajmo prvo da definišemo taj nezavistan, pa onda kraft, da vidimo šta je. Pa to je u stvari, ovde malo ima nerazumevanja toga, jer ima mnogo tih podruma gde se pravi pivo, pa su oni napravili tu foru kao mi smo kraft. Kraft po definiciji, inače kraft je u Americi ono, potekao kao pojam i tako dalje, kraft je equal nezavista. Znači, pivara koja nije vlasništvo korporacije pivarske je kraft pivara. Znači, glavna stvar i jedina stvar koja određuje da li si kraft ili nisi kraft, nije koji tip piva praviš. Da, kraft pivare često prave IPA, verovatno najčešće pivo koje se pojavljuje u kraft pivarama je IPA, ali nije IPA kao vrsta piva da je to kraft, nego kad IPA pravi Heineken, ili kad ga pravi Molson Coors ili InBev, to nije kraft. To je IPA, ali nije kraft. A može lager pivo da pravi kao što je Nektar, na kraju krava i Valjevsko, i Niško, i Tuzlansko, to su sve kraft piva. Zato što su nezavisna. Da li su sva ta piva dobra, da li se nekom sviđaju, ne sviđaju, to je druga tema, ali kraft je ono što izađe iz nezavisne pivare. I ta zabluda je da kraft mora bude mali. Kraft pivare u Americi, u Engleskoj, u Italiji, Francuskoj, gde je jako, jako kraft pivarstvo, to su ogromne pivare. Prosečna kraft pivara u Americi je veća od apatinske pivare. Nije to ideja kao mali sam pa sam kraft. Craftmanship je ono majstorstvo. Negde mi to kažemo majstorsko pivo, ali ko je majstor za pivo? Je li majstor za pivo onaj koji je ono radio u apoteci ili, ne znam, na aerodromu, pa je došao na ideju sa kumom da uloži 20-30.000 eura i da u svom podrumu ili u kafiću napravi pivo i onda sebe nazove majstorom i kaže ovo je kraft, ili je majstor neko koji ima 150 godine ili 200 godina tradicije, ili možda nema, ali je doveo nekoga ko radi 30 godina u pivarstvu, pa je rekao ajde napravimo neko dobro pivo i tako dalje. Znaš, ja prihvatam da je kraft i to majstorstvo, da je to neko ko zna nešto o pivu i neko ko se mnogo razume o pivo. I druga stvar koja je jako bitna, da bi ti kazao da je ovo dobro kraft pivo, je da imaš pivaru. Ne može da bude dobro kraft pivo. Može da bude dobro micro pivo. To je micro brewing, to je drugi pojam. Micro brewing je kako mi u podrumu napravimo pivo ili u kafiću i imamo pivo za naš kafić i možda još ga prodajemo ono, okolo po gradu i još 50 kafića. Šta je tu problem? Standard? Problem je standard. Problem je standard, problem je što to pivo ne može da bude isto, ne može da bude ni dovoljno dobro i dovoljno kvalitetno. Od strane sirovina, proti te neke sirovine koje su vrhunske, ti ne možeš ni da ih kupiš na tako male količine, ne možeš da imaš normalne cene. Tipa kukuruz, a? Pa krafteri ne stavljaju kukuruz. Kukuruz stavljaju, nažalost, ove velike kompanije. Mislim, to je sad već standard postao. To je ono što uništava, ali to je dobro za nas koji smo krafteri, mislim za nas nezavisno, ajde neću stalno da pričam da smo krafteri, jer znam da ima ljudi koji se naljute na mene kad to kažem, pa onda ja volim da se ono s njima i sprdam i šalim, ali fora je da su velike korporacije u ta svoja ono lokalna piva koji nisu premium brendovi, se čuvaju. Znaš, ti premium brendovi, to se svuda pravi na isti način. A kad kažeš premium, to priča stvarno premium ili kad se doda premium u naziv, a? Koja je tu razlika? Pa to je razlika što je to, ima dosta cirkusa u toj našoj kategoriji, ali evo ja ću probam malo to da približim ljudima i tvojim pratiocima. Pa u principu, šta znači premium pivo? Premium pivo bi po pravilu trebalo da se pravi od premium sirovina, to je da ima vrhunski hmelj, vrhunski slad, da nema te neke primese koje smanjuju trošak piva. Mislim, kukuruz je dodatak koji u 20 staviš 20%, 25% kukuruza ili jeftinije od ječma, to jest od slada od koga pivo treba da se pravi. A voda? Je li bitna, najbitnija voda? Da, voda nije uopšte bitna. Da, to je uvek ono
kao, if, kao blago vama. Čak su u kampanjama stavljali da, kao mi koristimo, ne znam, izvorsku vodu, specijalnu vodu. Pa to je, to je način, dok sam u Nikšiću, dok sam za Nikšićku bio zadužen, onda mi kažu ljudi, aj, kao, lako je vama da imate tako dobro pivo kad imate tamo kao Trebijesa reku. I sad isto kao, pa vi imate Vrbas u Banja Luci, kao, to je čista reka, vama je kao do jaza, to vam je pivo top. Nema nikakve veze voda. Zato što bilo koja malo ozbiljnija pivara ima ta postrojenja za preradu vode, gde ti bukvalno ono u softveru ukucaš kakvu vodu hoćeš, koliko hoćeš da ima ovoga, koliko onoga, uzmeš vodu iz močvare, pustiš kroz to postrojenje, tebi izlazi apsolutno čista voda i to još i namestiš koliko hoćeš da je meka, koliko hoćeš da je tvrda, koliko hoćeš da ima nekog minerala ovoga, onoga, znači apsolutno ovo je sve u ozbiljnoj pivari se pravi voda ono, od bilo koje vode koju ubaciš u sistem, to uopšte više nije bitno. A ovo za premium, kažem ti, ono, pored toga što treba da budu super sastojci i tako dalje, to su brendovi koji su internacionalni. Znači, Heineken je premium pivo, Carlsberg je premium pivo, Stella Artois je premium pivo, Bud je premium pivo, tako je. To velike korporacije ulažu velike pare i u kvalitet piva i u marketing, što je još bitnije, da bi napravili to pivo da se pije u celom svetu i ta su piva zbog toga malo skuplja, tu se super zarađuje, to je sve cool. Ali ovde ima ovih primjera gde ljudi ono, imaju problem sa brendom i ono, upropaste ga ono, kroz razno razne neke eksperimente sa kukuruzima i ostalim stvarima i onda kao šta ćemo sad, pa daj da nalepimo premium, onda stavimo kao naš brend, pa puknemo premium, pa imamo ovaj što je kao s kukuruzom. Da, ali i onda kaže da je to 100%, to je bez kukuruza. Da, da, onda još u reklamu stavi kao 100% ječan. Što znači da je ovaj običan... Naravno, ovaj običan je kukuruzni. To je bio veliki skandal i u Americi, jer je InBev prozvao Molson Coors valjda da stavljaju kukuruz u pivo, pa su napravili neku reklamu nešto sa kokicama, kao, pa kao, vidio si to možda, od kukuruza se prave kokice, a kao mi odječno pravimo pivo, pa su ovih nešto tužili, bila neka ono baš zezanje neko oko toga, tako da mislim, to je ono tema, znaš, mi nemamo kukuruzu, nabavci kukuruza, da je ono kad imaš, znaš, ono imaš postavke, nema kukuruza, ono, nemamo to, čak ni svinje ne hranimo se. Preskočili smo ovaj deo, kad su te zvali da pređeš u Banjalučku pivaru, isto si bio konsultant i na kraju si ti ponudili... Da, isto sam odmorio posle Imleka, malo i kulirao, nešto sam u Holandiji bio, tamo sam imao neki projekat, nešto sam tamo radio i onda u Amsterdamu i onda je jedan moj drugar me zove i kaže, ja inače Nektar znam, mi smo hteli da ga kupimo dva put, gledali smo da ga kupimo kao InBev, ne sjećam se više koja godina, u stvari kao CVC, izvini, i u početku, znači neka možda 9-10, i gledali smo i u toj jednoj mojoj godini kad sam bio u Molson Coorsu, i tu je to bilo je na stolu kao potencijalan merger i acquisition, i sjećam se da je oba puta dosta blizu to bilo odluke da se možda uđe u neki ozbiljniji proces, ali na kraju se ipak to nije desilo. Tako da ono, znam za brand, znam za neke ono specifičnosti, ali nisam nikad imao prilike da pre budem u samoj pivari Banjalučkoj. I zove me taj drugi, kaže, ej, moji super drugari su ono vlasnici te pivare, taj dole čovjek što to vodi je jedan jako cool Englez, tu su danas u Beogradu, aj kao molim te, ono bi baš volili tebe da upoznaju, imaju ono neke stvari koje bi volili malo se konsultuju s tobom, možda bi te čakao nešto i angažao, ima rekao, ej bra, ide, ono sve okej, idemo na večeru, pa sedimo, ono što god treba, tu sam. I upoznali se i onako, bila neka super energija odmah od starta, sad oni tu nešto, znaš, kao imaju neke ideje kako bi neke stvari da radi, ja kažem, ne, to treba sve, onda treba ovo, u kao, evo, ti si baš, ono, imaš neke, ono, ambiciozne planove i to, reku, pa mislim, ono, to treba tako raditi, i u svakom slučaju, kaže meni taj glavni, ej, ono, super smo kliknuli, aj kao, ja nešto sad imam tamo vamo, pa za jedno mesec, dva ti se javim, ako hoćeš ponovo da se vidim, stvarno bi mogo nešto malo da nam pomogneš i ono kao formalno u smislu da, ma ja rekom, ajde bro, ja ću ono da vam, ma ne, kao ajde, ja bih volio ti da dođeš, da uzmeš neki, ono, napraviš projekat, da, znaš, da sedneš, stvarno, da odvojiš mesec dana vremena da to ozbiljno uradim, rekao, ajde, nije frka, super. I tako i bi, znaš, ono, dogovorili smo se
ja odem dole da pogledam sve ono cifre, finansijske izveštaje i da dam neki svoj predlog kako ja mislim u kom pravcu bi oni trebali dalje da se razvijaju, rastu i tako to. I kroz te neke iteracije i kroz tu neku saradnju smo mi kliknuli tako da ono, oni kažu ajde, evo bi ti to da vodiš. E sad, pošto je mislim, Banja Luška pivara jeste mnogo velika u Bosni, tamo je Nektar broj 1 brand i tako dalje, ali ipak to daleko manje od ovih nekih drugih biznesa koje sam radio, onda smo se tu negde dotakli teme kako sad da se ja jeli, motivišem da dođem dole, a opet meni s druge strane bilo super da se vratim u pivarstvo, ali je glavna tu, glavna je tu ono, tema bila da, da uđem i u vlasništvo, gde smo se onda dogovorili da, da postanem partner s njima i da, da uđem tu kao neko ko će to da vodi, ali ko će da bude i suvlasnik kompanije. Što je meni opet nakon ovih svih godina i tih nekih velikih projekata koje sam gurao, došlo kao nešto opet novo i vrlo zanimljivo. Tako da smo se dogovorili i ja sam te 2019. negde u oktobru mesecu preuzeo Banja Lučku pivaru i tu počinje sad moj povratak u pivarstvo. Šta su bili tu targeti kad ste pričali šta ćete da osvojite, koliko ćete da porastete? Pa znaš kako, njima je uvijek bila zanimljiva ta priča kao znaš da se izađe iz Bosne. Oni u Srbiji tada nisu... Oni su u Srbiji tada... bili u tragovima i bio je jedan samo kupac kao neki uvoznik i distributer, super jedna firma, ali znaš, samo jedan kupac koji je bio na jednoj platformi distribucije dosta limitirano i nije tu bilo nikakve reklame, nije bilo nastupa na tržištu, nije bilo zaposlenih, nije bilo ničeg. Znaš, to ti je ono klasično kao čisto malo ono koliko može da se proda, ima neko malo tržište, ima nekih bosanaca, ima tu pri granici i tako dalje i to je bilo, ajde, kažem, nekih možda 10-12 hiljada hektolitara, koliko se prodava hektolitara, 100 litara, znači milion litara piva, malo preko toga. To je bila zanimljiva tema i na tu temu smo pričali i to je bio i deo nekog tog mog prvog konsultantskog ono dela kako bi možda moglo u Srbiji da se uradi nešto više. Ali je glavni fokus inače unazad 10 godina bio kako da ono, izađemo iz Banja Luke i da uđemo u Sarajevo. Znaš, kako da osvojimo, tamo smo, ne znam, 5%, kako da dođemo na 10%. I, znaš, dosta se tu ulagalo, dosta se tu radilo. Međutim, ono što je specifično za pivarsku industriju, mnogo više nego za druge industrije, je ta lokalna priča. Znaš, nije to ništa negativno, nije to nacionalistička priča, to je čak lokalna priča, gde ti nije lako napraviti brend koji će da bude jak u celoj zemlji. Znaš, uglavnom svaka regija ima neko svoje pivo. Ako kreneš od Nemačke gde ima ne znam koliko stotina pivara, ali svaka pivara uglavnom u svom gradu ima neku ono, najveći šer. Nije lako nekom pivu... Kao fudbal. Tako je. Nije lako pivo iz Minhena da bude ono broj jedan pivo u Frankfurtu ili ne znam gde. I onda se prave ti neki brendovi koji su kao koji uspeju da postanu to, pa onda to kad postanu uglavnom već postanu neki internacionalni brendovi poput Beksa recimo u Nemačkoj ili ne znam... ima tih nekih piva koja uspeju da izađu van svoje oblasti. Ali, znaš, Nektar je mnogo veliku snagu ima u Banja Luci i u Zapadnoj Srpskoj, ali, kažem ti, ono, i Sarajevo i ne znam, Mostar i mnogi ti neki veći gradovi koji nisu u Republici Srpskoj, tu je Nektar bio u tragovima, a dosta se investiralo, ali, znaš, ja sam nekako, ono, starta postavio priču, ljudi, ajde da ne silujemo to, jer koliko god da je dobro pivo, koliko god da nam je dobar marketing, prirodno je da ti ljudi, ne zato što oni neće da piju pivo iz Srbije ili Republike Srpske, nego zato što neće piju pivo iz Banja Luke kad imaju svoju pivaru. U Sarajevu ima pivara. Možda to pivo nije toliko dobro kao naše, možda jeste, nebitno, ali to je njihovo. I oni su ponosni, oni hoće da piju sarajevsko pivo, neće da piju banjalučko pivo. Isto tako je i kod nas, nema sarajevskog piva u Banja Luci. Šta oni treba da urade da neki banjalučanin kaže ja neću pijem Nektar, nego ću pijem sarajevsko pivo. Nije to laka priča, nije realna priča. Hajmo mi lepo u Srbiju. Banja Luka je srpski grad. Svako u Srbiji zna da je Banja Luka srpski grad. Banja Luka je glavni grad Republike Srpske. Mi smo jedan narod. Samim tim, Nektar ima ogromnu šansu da prođe u Srbiji. Mnogo veću šansu nego da prođe, ne znam, u Hrvatskoj ili Sloveniji ili Sarajevu ili Zenici. Bez obzira što su ti gradovi na 50 km ili 100, a Beograd je, ne znam, na 300. Mi smo ta priča.
I to, ajde, da, ako već idemo u Srbiju, ajde da nam ne bude ambicija sad sa 10, ne znam, da dođemo na 20 ili 50 ili ne znam koliko hiljada, ajde da nam bude ambicija da budemo broj jedan pivo u Srbiji. Znaš, to je sad taj inbev, to je taj inbev mindset, da. I to je taj inbev kultura. Ako imaš, ako si zacrt sebi cilj, ako dobiješ target za koji unapred znaš da možeš i kako možeš da ga ostvariš, to nije dovoljno ambiciozno. Možeš da imaš target za koji pomisliš it's impossible, onako, pa nema šanse. I onda i mene to najviše drajva kad ja to kažem sad nekim svojim drugarima, pa ko otko ti u Nektaru, kao šta, kakav Nektar, ja kažem Nektar će za, ono, za 5 godina da bude, ili nebitno 10, bit će broj 1 pivo u Srbiji, bit će jači od, bit će veći od Jelena, od Lava, od Zaječarskog, bilo čega. Kao, da, ti si ludak, ti nisi normalan, kao, pa kako može, kao, pa to pivo niko nije čuo. E, to je meni drive, to mene pali. I tu je sad ta priča gde to mene loži da ja idem svaki dan i da gledam šta mi možemo da uradimo, ne da sa 5 dođemo na 10 u Sarajevu, nego da budemo broj 1 pivo u Srbiji. I mislim da smo na jako dobrom putu posle ove prve 3 godine. Šta ste oni rekli kad si rekao možemo to? Pa naravno, ovi moji partneri. Pa da, generalno kad si im predložio da... Pa oni su se oduševili, zato što je njima bila ideja, znaš, oni su stalo imali tu Srbiju kao nešto što se njima čini. Ali je bilo nerealno nekako, kad si im ti rekao to ćemo da ostvarimo. Gledaj, to i dan danas zvuči nerealno, nismo mi još uvek blizu. Da, ali pre 3 godine još kad si im predložio. Imati ambicije, znaš, mi smo tad imali ambicije, ono što smo stavili kao direktan plan je da dođemo na nekih, recimo u 5 godina da dođemo, ili 4-5 godina da dođemo na... da 4-5 puta više radimo, dođemo sa tih 10-12 na 50, i sad smo već daleko preko toga. Tako da su nam te neke kratkoročne ambicije, smo već, ono, dosta idu preko toga i naravno da smo svi zbog toga jako, jako srećeni i zadovoljni. I u tom smislu, ono, nastavljamo Srbiju da gledamo kao naš fokus. I, znaš, ja nemam to kao sad, nije, znaš, ne gledamo mi kao da smo mi pivara iz Bosne, mi smo pivara iz Republike Srpske, to je Srbije, i meni je to znak jednakosti, ne vidim tu granicu nikakvu, tako da, ono, ako gledamo, ako gledamo neki fokus i neki glavni, dakle, treba da dođe rast i za ubuduće, to je upravo tržište Srbije, a ne znam, Mostar ili Sarajevo. A koja je tebi omiljena kampanja od svih koje ste radili, ima dosta kreativnih, koja je tebi najdraža? Pa znaš šta, ovo sve sa koronom je bilo fantastično u smislu tih fora. O, bolnička. Pa sve to što smo uradili, to je onako bilo strašno hrabro i mislim da smo tu smo u stvari privukli ogromnu pažnju, ali sad mi je ovo mnogo, mnogo simpatično, ova priča Nemoj da mračiš. Jer mi je to nekako, to mi je ono, znaš, kao sedeli smo dugo i Srećko i ja i još ovih par devojaka, tu je Andreja iz Banja Luke, Lara, Tamara, mali je to tim marketinjski, nas ima možda 4-5 u firmi koji radimo marketing, imamo nekoliko sa strane manjih agencija koje nam pomažu u smislu izrade tih nekih ideja, kampanja i, da kažem, dizajna i svega, i onda tako sedemo na te neke brainstorming, znaš, nije lako napraviti. Znaš, ti znaš šta hoćeš, imaš jako, jako jasan brief, ali ti, znaš, daš to ljudima i onda oni, opet, nije lako izaći sa nečim što sublimira sve što ti hoćeš da kažeš u jednom sloganu i onda na kontu toga kao builduješ dalje kampanje. I onda je trebalo neko vreme, sad više ne znam kako smo došli do toga, ali kliknulo to da je u stvari to što je Nektar i što u stvari to pivo radi, to pivo unosi svetlo na jedno učmalo tržište tih korporativnih brendova i to smo sublimirali u taj slogan Nemoj da mračiš, popi svetlo, kao svetlo, pi, da. Popi svetlo. Tako da, to mi je sad trenutno onako baš dobra priča. I na futbol ste se lepo nakačili. Da, strašno je primenljivo. Znaš, i to, mnogo mi je drago što vidim da ljudi, ne znam da li to ljudi rade samo u mom okruženju, kao pošto znaju da sam Nektarovac ili im je inače ušlo, ali ljudi često sad pričaju to kao Nemoj da mračiš. Znam da sam skoro vidio na Instagramu, ono, Negujmo, neka žurka bila. Oni su, ono, mnogo, mnogo aktivni i oni su naši partneri, ono, za taj online, i tu se mnogo dobro zezamo sa njima. Mislim, to je jedna potpuno, ono, prirodna i luda saradnja. I onda je nešto Ana Kokić, za onaj neki spot je neko nešto isprozivo, kao, znaš, na njenom profilu,
ovaj, a ona mu odgovori, nemoj da mračiš, popi sve. Mislim, i on kao tag nektar. Da, da. Tako da, znaš, ulazi ta, to u ono, ljudima ovaj, lepo u uši. Mislim da je to super, naš super jedna pozitivna kampanja. A ovo za fudbal, da, uspeli smo da, da postanemo sponsor fudbalske reprezentacije Srbije, na što sam ja posebno ponosan. Stvarno, to mi je onako, drago mi je ne samo zbog posla i zbog brenda Nektar, nego mi je mnogo drago da možemo da budemo partneri sa, sa fudbalskom reprezentacijom. Ja mnogo volim fudbal, ovaj, i mislim, ono, poludeo sam za, za, za ovo svetsko prvenstvo i toliko sam bio naložen. Jesmo na kraju ispali iz grupe, ali, ali smo bili dobri, mislim, ono, u, u sama činjenica da smo bili prvi, da smo dobili onaj Portugal, ovaj, da smo došli da prvenstvo i da smo ono dali, ne znam, tamo pet golova koliko smo dali. Znači, bilo je zanimljivo, ono, jeste bilo kidanje živaca i borba. Nažalost nismo prošli, ali evo sad je evropsko, pa, pa ćemo da guramo. Ali generalno ta priča, opet, znaš, Nektar i fudbal nekako idu super, jer Nektar može da pravite opet ono malo blesave kampanje i lude. I ono, što, je veli, što je velika prednost. Jeste. U odnosu na, na konkurenciju. Jeste, jeste. Jest. Znaš šta mi je najjače tu oko futbala, ovaj, opet kad se sve završilo ovako kako se završilo, nema veze, ono, nismo prošli grupu i onda je neko stavio tamo na naš profil kao, ovaj, ili čak na Fudbalski savez, kao sve su bili u pravu ovi iz reklame za Nektar. Znaš, ovi što su mračili, pa im ovi vikali kao nemoj da mračiš, kao ma ovi su sve bili upravo ova dvojica iz reklame za Nektar, kao nećemo proći grupu, da. Dobit će nas Brazil, kao ko će proći grupu, ovi kaže Brazil i Švajcarska, kao nemoj da mračiš, pa sve, ma, sve su bili upravo, tako da ono, ma mislim super je ono, ma mnogo se dobro zvezamo, znaš što je naj, najbitnije od svega. A, spomenuo si malo pre sad ovo, objašnjavali smo šta je kraft, šta nije popularno, je sad u, dosta se priči, dosta ima pivara i piva koje su IPA, APA, kraft piva, međutim rekao si to je krug dvojke, čim izađeš nema ih. Koji je to deo tržišta neki? Pa da, to nama deluje, znaš, ovde u Beogradu deluje da je to mnogo nešto veliko, da je to eksplodiralo, znaš, mislim, ja da nisam u pivarstvu i da ne, ne znam te cifre, meni bi stvarno delovalo da je 20% piva kraft. Međutim, ono što je realnost da je to oko 0,5%, ovaj, ako gledamo celo tržište, zato što prvo to, to se uglavnom dešava samo na Dorćolu i u, u nekom, mislim, daj, krugu dvojke, ok, ceo Beograd je sad već jedna urbana sredina, ima dobrih, ima tih nekih kafića krafterskih i van, ali ono, ne bukvalno, ali to je krug dvojke. Ovaj, one ogromne količine piva koje pivopije piju, to nisu ni IPE, ni, ni tamna piva, to je ono, lager pivo, tako je, svetlo pivo, negde ono oko 5% alkohola, možda bude malo, malo ispod ili, ili malo iznad, ali to je, to je neki standard i to pivo pije pivo, to je ono, to je pivo. Ovo sve drugo su neki, ovaj, neki niše, tako zvane, ovaj, neke, neke manje kategorije za ljude koji prosto ono vole da nešto isprobavaju i probaju i da, ide ka tome tržište, i, i svetsko, i evropsko, pa i naše, ali ako pričamo o Srbiji, i dalje je taj neki kraft jako, jako mali u odnosu na ova normalna piva. A mislim, kako kraft, ide piva? Evo sad sam i ja rekao kraft. I dalje su te, te vrste piva, ovaj, bez obzira da li su iz kraft pivare ili nisu, ali i dalje su ta specialty piva jako, jako mala u odnosu na lager. Ali kraft raste zato što je Nektar kraft, tako da sve ovo što mi rastemo, ovaj, to, to je rast kraft industrije u odnosu na korporacije. I to je u stvari, bukvalno, meni je to u stvari najzanimljivije od svega ovoga, što, što mi radimo ono što su recimo Amerikanci radili pre, ne znam sad, da, te, da ne lupim da li to bilo pre 20-30 godina, ali te neke ogromne kraft pivare američke koje su postale, koje su postale velike maltene kao korporacije, ovaj, zbog toga što su bile nezavisne i što su upravo radile ove stvari, bili slobodni, zezali se, pravili super pivo, pravili super reklame, ono, bili potpuno opušteni, ne znam, od onog, mislim da onaj, onaj Brooklyn, recimo, je, pa onda ima neki Boston, imaš, imaš ogromne pivare koje su, sad, da li su još uvek kraft ili nisu, ne znam, ali, ono, čitao sam dosta o tome i pratio, ovaj, i to je ta neka fora, ono, znaš, kao imaš lager pivo, ne, ne IPU, jel vidi, ja sad mogu napravim, možda ćemo i napravimo neku IPU da bude dobra, ali mi ćemo nje prodati hiljaditi deo od onoga koliko možemo prodamo lager. Napraviti dobar kraft lager, to je priča. Znači, napraviti lager bez kukuruza, napraviti lager bez high gravity-a, napraviti lager koji ono, ko što kaže ono po nemačkom onom zakonu o čistoti piva, e, to je fora.
I onda naravno imati marketing, mi smo prvo uradili pivo. Znači prva stvar je bila, čekaj, ajde da napravimo pivo koje će da bude top. Da, košta to malo više. Moraš da kupiš skuplji hmelj, moraš da kupiš, ne možeš da imaš, ne znam, domaći kukuruz. Kukuruz svakako. Ali znaš, mi uzimamo slad iz Austrije, mi uzimamo hmelj iz Nemačke, iz Češke. Mi radimo samo sa tim, da kažem, nama su dobavljači isti kao dobavljači za najbolje pivare u Nemačkoj, Češkoj, Austriji, tu nema nikakve razlike. Znaš, i to je velika razlika između danas jedne banjalučke pivare i Nektara i možda nekog, evo, pomenuću njih zato što su se zatvorili, pa nije nekorektno da ih pomenem, ali evo BIP. Znaš, BIP je bio ogroman brend u Srbiji, čak i u celoj bivšoj Jugoslaviji. BIP je jedna ozbiljna pivara bila pre, ne znam, 20-30 godine ili već koliko. Ali kad je pivo loše i kad pivo nije svaki put isto i kad, znaš, tu onda brend onda propadne, znaš, lako je upropastiti nešto, teško je napraviti nešto. I taj BIP je godinama imao loš imidž i onda mu više, u jednom trenutku više nije tu ni moglo ništa se uradi. Znaš, pokušavali su neki ljudi na ovaj i onaj način, ali evo, to je sad definitivno, mislim da je definitivno zatvoreno kao pivara. Ima neku vrednost kao nekretnine i tako dalje i neko je to uzeo, ali mislim da od tog piva više nema ništa. Ali ću ti kažem, možda budeš nezavistan, a da budeš loš. Možda budeš kraft, a da budeš loš. Kvalitet je nešto što je vezano za individualno to kako u nekoj pivari neko hoće da radi. A naša ambicija nije da pravimo jeftino pivo, da budemo najjeftiniji. Znaš, nije nam ambicija da pravimo ono pivo sa najjeftinijim sastojcima, pravimo private labele neke i da ono budemo 20-30% ispod neke cene koju ima neki normalan brand. Naš cilj je da pravimo najbolje pivo. I radili smo plani testove, pre nego što smo krenuli sa, da kažem, tom nekom novom recepturom Nektara koja je promenjena krajem 19. godine. Radili smo blind testove i kad smo došli do toga da su ono, ljudi rekli, gro ljudi reklo, to pivo je najbolje u odnosu na neka druga piva koje su na tržištu Bosne, Srbije, Hrvatske. Mi smo rekli, to je to. Da, to košta malo više, ja moraš da dovezeš taj skupljih medij, sladi, ovo ili ono, ali mislim, to se samo tako može raditi. Kako ide, spomenuli smo kako ide pivo uz fudbal, kako ide uz rock? Pa sjajno. Pa to, eto, to je to. Donosi mi na poklon dva albuma. Jesam, da. Šta je to? Pa donosam ti Hypnotized, to je neka 2011. 12. tako nešto, ima 10. godina. To nam je bio projekat obrade kafanskih pesama. I to je onako nešto najkomercijalnije što sam ja radio, to je prošlo jako dobro, mislim, super su ono, ti aranžmani, to je onako baš rockerski odrađeno. Tu je i moj drug Nikola, umetničko ime Histeri, u tom Hypnotizedu koji urla, i onda, pošto on baš urla, onda ja zvučim da mnogo bolje pevam nego što stvarno pevam pored njega, nekako kad on tako izurla, onda ja kad krenem da pevam svih, ovaj zna da peva. Šalim se malo, super je ta ploča, a ovo drugo što sam ti donio je drugi album Moreuza, to je projekat u kome sam trenutno. Moreuz je nakon Hypnotizeda, dobar deo ekipe Hypnotized ostao u Moreuzu, nešto je malo bilo i promjena članstva, ali pošto je Hypnotized previše bio prepoznatljiv po tim obradama kafanskih pesama, onda smo rekli, aj sad, pošto pravimo autorsku muziku. Rebranding je na ovo. Tako je, radimo rebranding, drugi brand. Tako da ovo je drugi album Moreuzu, to smo izdali prošle godine. I onako, prilično sam ponosan na taj projekat, tu je i ovaj veliki hit, naš najveći hit ikada, ko se kome više usra u život, to je onako najveći hit koji smo do sada imali i prošle godine smo dosta svirali, ne, u stvari ne prošle, ne ove sad, 22. 21. 21. je ploča, dosta smo svirali i po prvi put smo eto imali na autorskim pesmama da publika peva s nama. Mi smo navikli da publika peva s nama Tozovca i Tomu Zdraković, ali smo prvi put imali ono da ono, ja kažem, ko se kome više, a publika viče usra, uživa, to je sjajno, to je fenomenalno, kad imaš hit. Ja dobio sam, kažem, knjige, ali evo, prvi put ploče, tako da... Što se tiče, imaš sad preporuke, ali voliš da čitaš, imaš neke preporuke, knjiga koje su ostavile utisak? Ja volim sve što je vezano za umetnost, mislim, ono, ceo život sam u tom nekom tripu, idem po festivalima muzičkim, idem po izložbama, filmskim festivalima, volim i da čitam knjige, nisam, što se knjiga tiče, nije sad da pratim nešto mnogo, ono, novu scenu,
čitam dosta i tih nekih ono klasika koje nisam stigao da pročitam. Šta sam zadnje čitao? Zadnje sam čitao, pa ostao mi je onaj Dostojevski, onaj Momče, recimo, eto, to nekako nisam pročitao i to sam pročitao sad skoro i ono, eto, i ta neka knjiga koja mu nije u ono top je meni top topova, tako da ono, preporuka. Rekao si da ne voliš mnogo da si okružen i da si u biznis društvu, voliš da pobegneš u umetnost, u muziku i to važi i za knjige i za ostale oblasti. Pa da, da, pa znaš šta, biznis okruženje je, znaš, to ljudi malo prave, te vole ljudi da se u te neke grupe vezuju, znaš, pa ne znam, doktori se duže s doktorima, biznismenima, umetnici. Meni ne, ja neko volim da budem ono... Ti si nezavisna. Van toga, da, ima stvarno mnogo, mnogo dobrih drugara koji su iz biznisa, ali dosta ljudi ima u biznisu koji su strašno usko, ono, vezani samo za biznis, nemaju širinu, nema šta da pričaš s njima, bukvalno. I isto ono što meni malo smeta kod nekih, kažem opet ne kod svih, da me ne shvatiš pogrešno, ali na tim biznis kupovima i tako da ima strašno puno egomanijaka, znaš, ima ego tripova, ono ja sam bolji, ja sam pametniji, ja sam bogatiji. Meni to, znaš, to me ne radi me ta priča uopšte, ono. Da, ono, ti si, ono, ja sam glup, nema veze, ajde, vidimo se, čujemo se. Znaš, više su mi neke teme, ono, znaš, ono, putovanja, umetnost, zezanje, izlasti, provod, šta god, ali, znaš, ono, kad odeš na neki biznis skup, ja se bolje razumem u pivo, a? Ma i to, ali, mislim, znaš, ono, svi imaju to kao nešto, znaš, sad, znaš, bio sam direktor najveće pivare u regionu, bio sam direkt CEO najveće mlekare u regionu, znaš, gde god sedneš, svi te nešto cimaju za ruka, znaš, ja, moj brat ima logističku firmu, bi mogo ti da ga primiš da neki kamione, a znaš, meni, ono, žena radi u marketing agenciji, ko vam radi marketing, možda nešto malo njoj, znaš, smara mnogo ta priča, on, znaš, pusti to, ajde, ono, radimo. Bolje se predstavlja samo muzičar i... Ja sam pre svega, ali sad stvarno brezvezan. Ja uopšte sebe ne vidim kao biznismena. Ja sam samo imao neku sreću i imam taj drive, imam tu energiju da volim da uspem, volim da pobedim. Znaš, sam ovo klinac ovog voda, pobedim i volim publiku i volim s ljudima. Ljudi vole da rade sa mnom, vole da rade za mene. Zato što ja najviše volim da učinim da njima svima bude dobro. I to sam u nekom intervju pre godinu dve napisao, pa je to isto bilo ono kao zvali me ljudi kao koji si car, ono, ja stvarno najviše volim bonuse da delim ljudima, volim da dižem plate, volim da napravim pare na nekom drugom mestu zajedno sa tim mojim timom, da uštedimo na nekim troškovima koje ne mora da platimo, da ono stisnemo dobavljače, da nađemo neke načine kako da potrošimo manje vode, manje struje, manje ovoga, manje onoga, a da onda neke dodatne te pare budu, naravno nešto bude za vlasnike i one budu zadovoljni, ispuniš nešto targete, a onda kažeš, napravili smo nešto pluse, a može to malo se podeli da se budemo srećni, ko Svilar što je radio, to sam od njega naučio. To je fora. I onda, znaš, kroz tu neku dobru energiju, kao ja sam nešto uspeo u tim kompanijama i ono, stvarno, ja sam vodio najveće kompanije u Srbiji i kažu ljudi da sam ono možda najveći corporate direktor ovog veka, ali sad se malo šalim na ono ego trip. Ali hoću ti kažem, ja sebe ne osjećam kao biznismen. Znači, ja sam rock zvezda, ja sam prosto ono, od srednje škole bio u fazonu da je meni, ono, meni je glavni drive, ono, da se popnem na stage, da pevam, da skačem, da imam to sa publikom, da odem u studio. 4 albuma sam snimio sa tim svojim drugarima iz benda, volim da pišem pesme, volim da, ono, znaš, a to ne možeš ako si samo biznis i cifre i, znaš, moraš da izađeš malo iz biznisa, moraš da imaš vikend za sebe. Znaš, ja ne verujem u to da iko treba da radi vikendom. Ne verujem u to da ljudi treba da ostaju do 9-10%. Sve može se uradi u 8 sati radnog vremena i, ono, naravno, ako je neka frka, ako je nešto bitno, nije sporno da se jednom i dva puta i 30 puta ostane da se nešto uradi posle toga. Ali opet uvek treba sebe da zapitaš da li sam ja malo loše organizovan ako sam u 8 uveče na poslu. Ono, šta sam mogao drugačije? Da li sam nešto mogao da delegiram? Da li mi fali neki čovek? Da li nešto, ono, mi treba neka pomoć da ovo brže uradim? Ali nije to ideja. Znaš, ideja je ono da... Meni je to, znaš, to mi je ono,
to mi je, jeste to i dobar ventil. Znaš, a mnogo tu ima smešnih situacija, znaš, kad ti ono ideš na koncert, ono, držiš festival, sviraš na nekom, ne znam, beer festu, exitu, onda posle ujutru imaš neke sastanke. Desilo mi se jednom, tu mi malo onako bilo malo, znaš, ono, ja volim da sam strašno profesionalan, nikad nisam dozvolio da mi muzika utiče, nikad nisam otišao ono pijan na posao ili tako nešto, ali sam bio sam na MTV Awardsu, CVC je tek uzo biznis i to je recimo bio neki možda treći, četvrti, svi smo mi već tu ekipa, znamo se, super smo i imamo neki veliki sastanak sa konsultantima u Pragu, a ja sam u ponedeljak sastanak, tipa u dva sam ja na redu. I međutim, ja sam na MTV Awardsu preko vikenda i ono, ludo se proveli i sve super i ostanem bez glasa. Ali ono, najveći problem što avion iz Madrida za Prag kasni. I to kasni tako da ja jedva stižem, malo kasnim na taj sastanak, recimo stižem u pola tri. I sad ja, kako ono, ulazim u avion, ja javim ovom CEO-u da ono, malo kasnim, da su mi se nešto avioni poremetili, izvinjam se zbog toga, neće se ponoviti sve, okej. Okay. I sad ja ulazim unutra, taj žanre mi, kao ono, čao, ja, čao, hello everybody, to, i kaže meni žanre mi, ti mora da si kao se mnogo dobro proveo, jesi bio na nekom koncertu kao za vikend. Rekao, nisam na koncertu, nego na MTV Awardsu, evo sad se sleta baš ono. Kao, ja te, ovo je stvarno, nije normalno. Ima puno tih, znaš, tih anegdota, onda ne znam, negde smo išli isto, i sad, avion, idemo zajedno opet na neki put i ta ti carevi neki CVC-a i sad ono, prolazimo kroz one magnete i sad oni ljudi, znaš, ono, carevi, profesionalci, ono, ima laptop, eventualno sati, nemaju po džepovima ništa, ni nikakve dinare, ono, ja krećem prstenje ka naruku i celac. Ovaj čovjek stoji i kaže, bože, Saša, kaže, kakvog milu daka imamo ovde, ali kaže, ali ne mogu mu ništa, kaže, kad pravi takve rezultate, moram da ga držim, da, da, da. Kaže, bavio sam ono međusobno. Kaže, pa jest. Ovo, tako da, ono, ma mislim, super je to kad može čovjek da radi i da pravi rezultat, a opet nekako da voli to i da može to da radi kroz neki malo opušteniji ono, fazon i da se zeza i da se lepo prevede. Ja stvarno trudim da i ljudi oko mene tako funkcionišu, mada naravno ima trenutaka kad je frka i kad mora se zapne, ima i trenutaka i kad je ono, i kad moraš da budeš i tough i ovako i onako, ali ono, lepo je kad preovladava ova neka pozitivna priča. Lepo si ti to uklopio. Hvala ti što si podelio ovu neobičnu biznis priču, možda ti ne zoveš biznis priča, ali... Biznis rock'n'roll. Da, biznis rock'n'roll, eviš, to mi se sviđa. Baš jedan drugačiji skroz onako uvid i nismo do sada ni viđali direktore, kažem, koji nisu tašna mašna i onda je baš... Zanimljivo videti. Hvala tebi na pozivu. Nadam se da će ti se svideti ovaj moj rock and roll opus i vidimo se negde na Nektar pivu. Vidimo se na Nektar pivu, a mi se vidimo Biznis priča konferencija 5. i 6. april u Novom Sadu.